Ja znam šta mi je početak i znam šta mi je kraj. Sredina je zapravo pisanje. Mm. I sredina je ono gde nije uzbuđenje povodom pisanja. Bez smeha meni tuga je manje tužna. Da. Sa smehom mi je tuga beskreno tužna. A ja sam želeo da zapravo meni cela priča bude na američkom tlu, jer tamo je jugo postao priča. Mislim, tamo je jugo postao deo popularne kulture. Kod nas je jugo deo svakodnevice, da. I to je jedna priča. Druga priča je kada jugo postane veća priča nego što je automobil. Put je počeo u Njujorku 15. jula. Sad, ove godine, 2023. Tako je, sad sam se vratio pre mesec dana. To. 15. jula je počeo i mi smo prošli 23 savezne zemlje, 10.000 kilometara, otprilike, plus minus. Mm. Jer ne možemo da... Zapravo, ne znamo koliko smo prošli, jer nije radio ovaj odometar. Prvi intervju koji smo imali sa čovekom koji nam prodaje juga je zapravo sa čovekom koji ne može da govori. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. I pre nego što počnemo sa današnjim epizodom koja je spektakularna, samo se zahvalim svima vama koji ste zapratili naš YouTube kanal, kliknuli na to belo dugmence subscribe i omogućili nam da raste ovo što pravimo ovde, da budemo vidljiviji naravno na Google pretragama i naravno svakako na YouTube-u. I hvala svima vama koji nas podržavate mesečnim donacijama preko Patreona. Ukoliko želite nas podržati na taj način ili su vam pak draže jednokratne donacije preko PayPala, to možete uraditi preko linkova koji se nalaze u opisu ove ili bilo koje drugo epizode, bez obzira na platformu gde nas pratite, to jest gde nas slušate ili gledate. Također želimo da zahvalimo našim partnerima bez kojih sve ovo ne bi bilo moguće. Pre svega hvala našim partnerima iz Volta koji su tu nama praktično od samog početka. Kao što znate, idite na sajt Volta, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 300 dinara popusta na prve 3 poručbine. Također želimo da zahvalimo našim partnerima iz Pickboxa. Siguran sam da među vama postoje obožavatelji istorijskih serija, kao što je recimo svojevremeno bila serija Legend na serija Downtown Abbey, koja je obeležila jedan period televizije i odrastali smo uz nju. Od istog tog kreatora na Pickbox Now streaming platformu stigla je istorijska serija koja nosi naziv Dr. Thorne. Ima samo 3 epizode, možete pogledati već ovog vikenda, a donosi vam sve što želimo od jedne istorijske serije. S jedne strane raskošnu kostimografiju, prikaz spletki u britanskoj aristokratiji i ono što je najvažnije, izvrsne glumce. Glavnu ulogu igra Tom Hollander, jedan od najboljih britanskih glumaca kojeg znate veoma dobro jer je igrao brojnim omiljenim vašim serijama, kao što su na primjer serija Pride and Prejudice, kao što je Pirates of the Caribbean. Seriju gledajte sada na Pickbox Now sa titlovima i bez reklama, a o čemu se tačno radi otkrite kada kliknete u komentaru koji je pinovan na našem profilu. Također želimo se zahvaliti našim partnerima iz United Clouda. U pitanju je naš novi partner istraživačko-razvojni centar United Cloud, jedna od retkih tech kompanija koja radi na razvoju sopstvenih rešenja koje ljudi regionalno koriste u svom svakodnevnom životu, za razliku od većine koja se bavi takozvanim outsourcingom, to jest pružanjem tehnoloških usluga svojim inostranim klijentima. Znate ih još od lansiranja TV modula koji nosi naziv Eon TV 2017. godine i razvili su mnoštvo sinergetski povezanih digitalnih proizvoda i platformi za potrebe telekomunikacione i medijske industrije. To ih čini jednom od najbrže rastućih tehnoloških kompanija sa više od 320 stručnjaka koji donose svetske trendove i inovacije u ovaj naš region. I naravno želimo se zahvaliti našem partneru iz Mazde. Kao što znate i kao što svaki put ponavljamo, Mazda ima 5 ključnih stvari koje sačinjavaju kor njihovog brenda. Jedna od tih 5 stvari koje ja najviše volim i koje stalno pominjem su Takumi majstori, ljudi koji svoj ceo profesionalni život provedu usavršavajući jednu stvar. Ovog puta naš gost je nešto što bismo mogli na neki način uslovno rečeno da nazovemo Takumi majstorom, dečko koji je tek počeo svoju karijeru, ali koji je za kratko vreme postigao mnogo toga. Napisao je 3 romana, napravio više predstava koje su se igrale od Dadova do Srpskog narodnog pozorišta, takođe je snimio sada i dokumentarni film. On je pravi predstavnik nove generacije koja nastavlja kulturno nasleđe u našoj zemlji i veliko mi je zadovoljstvo da mogu da ga ugostim ovde. Njegovo ime je Filip Grujić i ovde je zbog 2 stvari. Izašao je njegov novi roman koji je izašao za Buku izdavačku kuću i koji nosi naziv I onda opet iz početka, a takođe upravo stigao iz Sjedinjenih Američkih Država gde je snimio dokumentarni film koji se bavi jugom kao kulturnim, međunarodnim i sve na jedan način američkim fenomenom. Jugo koji je svojevremeno bio proglašen za najgori auto svih vremena, sada je doživeo renesansu u Sjedinjenim Američkim Državama i oni su radili jednu vrlo specifičnu stvar, a to je da su se vozili jugićem od Njujorka do LA-a i dokumentovali ceo okupan svoj road trip. Moj sledeći gost, Filip Grujić. Uživajte. Hmm.
Jesi našao, Mare? Pokušavamo za ljude koji slušaju, to jest gledaju, da utvrdimo da li si ti naš zvanično najmlađi. A ne, Ana Krstajić 94. 94. Ja sam 95. Opa. Ti si 95. Ja se izvinjam, Ana Krstajić, ali ipak zvanično, neke starostne dobi se znaju. Da, znači zvanično najmlađa osoba kod nas u podcastu. 95. Koliko je to godine? 28? 28. Ana Krstajić ima 29, uskoro će 30. Wow. Kao i tvoj glavni lik u romanu. Tako je. Da. Ja sam zapravo pisao o Ani Krstajić. Da, a sam si prebacio muški rod. Tako je, tako je. Da, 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 to. Da se malo igramo i kao rodno senzitivnih tema, između ostalog. Ove, šta se to dešava na prelasku iz kasnih 20-ih u rane 30? Pa ne znam, meni se dešava to da kao krećem da malo se pitam više neke stvari, da ne, kao ne prihvatam stvari kao, ej, ovo je drvo, što je drvo, nego kao, razumeš, kako, šta se zašto pitaš? Drvo, zašto ja pored tog drveta, kako sada da se, okay. Žanjic, mislim, nije samo toliko banalna pitanja vezana za drvo ili za prirodu i društvo, nego prosto čini mi se da nekako kao krećeš da pokušavaš da neke odgovore tražiš od nekoga, da vidiš kako će i da li će život i kako da se usmerava dalje, znaš, meni je to nekako postalo najteže u ovom trenutku i nekako i najlepše, jer nekako odluke koje sad kao donosim, imam neke osjećaje da mogu da se reflektuju kroz 10 godina. Odluke koje sam donosio pre 5 godina, kao da su u tom trenutku samo, kao da postoje samo tada. Ali s druge strane, isto tako, ti u svakom trenutku na neki način živiš eho donešenih odluka. Znaš. Da, ili kao možeš da kažeš svakom trenutku svako skretanje levo je donalo toga da budeš u tom trenutku da. Tu. Samo približi sebi malo mikrofon. Zato sam tiši. E, viš kako je sad drugačije. Da. Da. Tako je, ali s druge strane, sada postoješ negde polako i svestan da odluke koje donosiš, čak i odluke koje si donosio, zapravo imaju svoje prirodne posledice. Ali isto tako i nepredvidljivost kuda te odluke mogu odvesti. Znaš, ne, koliko god da kalkulišeš, slabo će ti to važiti. Ali ja ne kalkulišem, mislim kao razmišljaš i kao, da. Ne znam, sad sam bio u Njujorku i razmišljao sam, ok, ja sad mogu da vidim nekako svoj život ovde. Okay. Ali kao i ne mogu da ga vidim tu. Mislim, hoću da kažem... Da. Na koji način možeš, na koji način ne možeš? Pa ne mogu, jer kao ne znam kako bi se sve što mi postoji ovde, kako bi ostavio, tipa to što predajem, to što radim, to što nekako imam jezik koji imam, a onda ako se bavim pisanjem, baš će biti čudno da samo izgubim taj jezik, jer realno da ne mogu ni da... Ne znam, ni da predajem na engleskom, mislim... Ne nužno, posebno engleski jezik, ne nužno. Okay, slažem ne. Se, slažem se. Ne bih se složio kada je engleski u pitanju, znaš. Slažem sada se, učiš ne neki jezik koji je, ne znam, tonalno drugačiji kao što je, na primjer, u jugoistočnoj Aziji, onda bih mogao da razumem da postoji potencijalna barijera, da nećeš nikada možda u životu biti pisac na... vijetnamskom ili tajlandskom jeziku, znaš, to kao, pretpostavljam da tu barijera veća, ali sa engleskim ne nužno. Da. Posebno što postoje brojni primjeri, ono, recimo, evo, od Nabokova, koji je odlaskom u Ameriku... Pisao i ruski, i na ruskom, posle na engleskom. Posle pisao i na engleskom, tako je, pa do, recimo, Aleksandra Hemona, koji nije, on je otišao u Ameriku, nije znao engleski. A sad zapravo objavljao na engleskom, tako? Na engleskom tako? Objavljuje, da. Imao je 20 i nešto godina kada je otišao, tako da... Ne govori mi to. Znači kao, ne treba mi još jedan crv u glavi, ja mi je onako već dovoljno. Nema i gmižu već... onako polako, ali neupitno. Da, pa dobro, ali kažem ti, znaš, tako da, ali šta bi s drugog aspekta bilo, ok, van jezika? Pa ne znam... Kako sebe vidiš i ne vidiš? Pa, nemam odgovor na to pitanje i dalje, zato što kao tek i sad mi se pojavio taj crv. Aha. Ali prosto kao postojite jedna stvar. Ja sam bio u Njujorku ranije kad sam imao 20 godina i on je delovao nekako nesagledivo. Mislim, delovao je nemoguće i delovao je neostvarivo. I onda sad sam bio, pričam svakako posle i o filmu, vjerojatno i ostalo, i sad sam bio i sad sam se osjećao ne kao turista u njemu, već se osjećao kao neka osoba koja je tamo bila sa nekim razlogom. Ne kao da me neko zvao, kao da me neko doziva i kao je Filipe Grujiću moraš dođeš u Njujork, nego kao bio sam i nisam bio turista koji samo gleda, već sam spavao do 10 ujutru, nisam razmišljao o tome što sam moram da obiđem, posle toga sam samo ležao u parkovima i gledao okolo, mislim nije da tako zamišljam svoj njujorski život, onda bi stvarno mogao da ležim gde god na taj način, da. Malo mislim, negde jeftinije, ali sam se osjećao kao da prosto nije toliko daleko. I to je sad nekako čudne su te neke stvari, mislim sve stvari zapravo, mislim da to sad kad pitaš
šta je taj prelazak iz 20. u 30. meni, osjećam da sve stvari nisu toliko daleko. Da. Mislim, kao, ne kao ozbiljan život, nije bitno sad kako god to nazvali, nego sve je moguće, sve je tu i sve je zapravo okej. Okay. Šta god da se sad dogodi, zapravo je trenutak da se dogodi, ako se dogodi. Mislim, nije više kao klinac i sad je malo čudno da budeš u, ne znam, jako dugoj vezi. Da. Ili sad je čudno da ti krene porodica. Mislim, krene kao... Da zasnuješ porodicu. Da se odmota porodica. Znaš, kao, mislim, nije da želim to. Nije da to nešto, da je to trenutak u kojem sad nalazim. Ali kao, nije ni daleko. Mislim, i nije ni daleko ni moja mogućnost da se negde preselim. Nije daleko moja mogućnost da neke prijatelje dobijem ili izgubim. I ne znam, mislim da mi je to nekako došlo. Da, možda ima istine u tome da je to sad neki period zanimljive tranzicije kada se završava jedna vrsta, nazovimo je, nevine mladosti, ali nije još uvek gotova. Nije, ja i dalje osjećam. A započinje jedan deo neke organizovane mladosti, nazovimo tako, pošto je to i dalje mladost, znaš, i posle 30. I dalje, posebno danas, smo, mislim, su ljudi zapravo veoma mladi, jer na neki način... Kad posmetram unazad iz svog ugla, tehnološki napredak i neke konvencije koje su se životno desile omogućile su takozvanu poznu adolescenciju. Znaš, digitalne tehnologije su omogućile da ti je izbor u pregrštima. Znaš, znači da imaš pregršt izbora i da ti zapravo imaš veću mogućnost nego ranije generacije, čak i naših roditelja i tako dalje, koji su imali jedan vrlo usmereni život. Ok, u socijalističkom režimu ovde si imao jedan vrlo šablonski život, znači znalo se kada je škola, kada je vojska, kada je ženitba, kada je posao, kada je stan, znaš, to se znalo. I ono, državni posao, jedna posao do kraja života, penziju čekaš, to je bio jedan sistem, naravno, znaš, sada taj sistem se raspao, imamo drugi sistem, koji nije tako dobro organizovan, ali možda i dobro što nije. Ali su digitalni alati doneli mogućnost izbora. Znaš, sad jednom ne moraš da je potrošiš ne znam koliko truda i cimanja da saznaš nešto ili da iskusiš nešto novo. Avionske karte su mnogo jeftinije nego što su bile. Airbnb postoji. Znaš, ono, tako da low cost-ovi, Airbnb-evi, digitalne tehnologije su omogućile da je sve na dohvat, na klik daleko i onda kasnije se odlučuješ šta želiš. Pa da, što kažeš, okej, jesu se promenili sistemi, ali nisu se ljudi. Mislim, kao kažem, moj da. Deda je živ i dalje. Da. I za njega je neverovatno da ti menjaš poslove. I onda ti možda promeniš sistem, ali narativ u porodici, odnosno šta je ono što ti govore da bi trebalo ili ne. Sad, moji roditelji su isto dosta menjali poslove, pa je to nekako... To su generacijski sukobi. Jesu. Ali ajde, kad već pominješ tvoje roditelje, zanimljivo je da, znaš, ti na neki način nastavljaš u drugačijem jednom narativnom rukavcu aspekt rada svojih roditelja. Da. Mislim, tvoji roditelji su novinari, tako, majka ti je novinarka, da. A Čale je snimatelj, da, ali kao novinski, odnosno reporter. Tako je, da, tokom 90-ih i to, pa da, ja se na neki način definitivno nisam odvojio previše od svojih roditelja, koliko su oni od svojih. Mislim da je zapravo, da su oni napravili taj skok, jer niko zapravo kod mene, moj baba i deda sa Ćaletove strane nisu bili nikakve veze sa snimanjem, niti to. Deda je radio u Agrovojvodini, mislim. Bio je prosto partijski čovjek i to nema nikakve veze sa nikakvim snimanjem, niti sa nikakvom željom stvaranja, osim stvaranja nekog šta god, stvaranja kauča u sobi, stvaranja okay. neke porodice. Ali s druge strane, moj drugi deda isto to niko, znači niko nije bio iz neke porodice. I oni su zapravo taj skok uradili. Ja sam samo, delujem i tako nekako nastavio logičan niz, otvorio se možda ka umetnosti, jer niko se nije još do sada u moje porodice otvorio ka umetničkom stvaranju, već ka dokumentovanju nečega. Da. A sad čini mi se, zašto sam ja krenuo taj skok, to je nešto što ne mogu da... Ja mislim da je zbog benda u tinejdžerskim danima, kada ono... Nisi htio mi kažeš kako se zove bend? Pa, bend se zvao Fusion. Okej. Okay. Da, da. I sad to ti si najmlađi učesnik na Exit festivalu. U istoriji Exit, ali tako? Za svih ovih 20 yes. koliko godina Exita, ti si najmlađi... Znaš šta, ja sam već dugo mlad. Polako prestaješ da budeš. Ne, pa mislim, rekao si da ne. Rekao si da ulazim i dalje u prodrženu adolescenciju. Tako to da. Ja hoću da održim to i dalje. Hoću da budem možda najmlađi
član gerijatrijskog doma. Pa dobro. To bi isto recimo moglo. Tu je velika šansi, konkurencija. To neću da budem, to neću da budem, to je bio haos. To ne, stvarno što je lupetanje. Nema veze, polako, zagrevamo ne želim, se. Ne želim da budem to. Da. Ali da, svirali smo 2010. godine na Exitu, ne na Fusion Vini, nego na Vini Exit Music Live. Ja ne znam li koja je to Bina. Pa, to je Bina preko puta Eksploziva. Okej. Okay. I ona je, preme, ona je menjala silne neke nazive. Ali znaš što je, mislim, meni je pisanje zapravo je krenula od, od nečeg jako čudnog. Sad, zbog čega ti joj kažem, jer mi smo imali neku pesmu koja se zvala Put. I ona je bila prva pesma koju smo ikada napravili. To sam napravio sa 14 godine. I moj zapravo prvi stih je bio izuzetno, ali izuzetno sramotan. I on je išao, ja sam sam na ovome svetu, naravno kao i svi, tinejdžeri, ja sam sam na ovome svetu, svi me muče, traže dijetu. Mislim da bi mi hrvatski tu bolje pasao, da sam sam na ovom svijetu. Da, dobro. Ali tako je nekako počelo i ja ne znam uopšte odakle i ko je meni rekao da to ima smisla i kako mene to što se okolilo da nastavim dalje, da, jer ja sam da nastavio kao da pišem tekstove za bend i to je bilo, mislim, dosta pretencijno u nekim trenucima, naravno. Brate, u tim godinama i treba da bude, znaš, kad će da bude ako ne tada. Znaš, sve greške koje praviš, treba praviš tada i ono, zamasi treba da budu najširi, najveći mogući i promašaj i uspesi isto tako ekstremni, znaš, to je taj period. Slažem se, ali možda bi bilo bolje da su, ne znam, o mladilačkoj ludosti, a ne o tome kako se, ono, ložim na to što sam napisao status quo, kao reč status quo da, u refrenu. I onda sam vikao, status quo. Pa dobro, znaš šta, ovaj, imaš svoj put, znaš, na neki način ti ovde, bez obzira koliko god mi govorili sad o nekoj mladosti i koliko god mi govorili o prelazima, ti opet ovde imaš neke elemente koji su, znaš, univerzalni u tom nekom umetničkom aspektu. Znaš, ti otvaraš sahranom, da, da. Znaš, smrt je jedna tema koja se ovde, znaš, prožima i kao, znaš, kao mlad čovjek koji razmišlja i promišlja takve stvari, ovaj, bez obzira na to što se igra sa motivima s jedne strane mladosti i sa jednim prelaznim periodom i sa naš načinom kako se kao generacijski obuhvataju stvari, pokušavajući da razume i upije sve toko sebe, dok je sam ono potpuno zbunjen u svemu tome, opet obrađuješ neke motive koji su vrlo ovaj, naš neminovni. Mm. Pa da, smrt jeste neminovna, mislim, ali, ali ja ju obrađujem iz razloga što prosto se misli o njoj i priča se o njoj. Kao moji prijatelji su preplašeni smrti. Mislim da je to nešto što je nova, ono, nova doba hipokondrije koja je kao... Da. Svi su sigurno bili uvijek uplašeni smrti, ali sad nekako krenuli smo da pričamo o tome kao... I ranije svakako se pričalo. Sad govorim u nekim tim običnim razgovorima, ljudi su uplašeni toga prosto i kao nema veze ni sa mladošću, ima veze sa tim... Ja sam spoznao sam čovjeka dok sam smrtan, to sam im čini mi se i napisao, dok sam se tuširao. Hmm. I sećam se kao klinac, sam nešto bio umazan od čokolade, bio sam umrljan od mekike koju je pored mene jedan Toma dotični tako halapljivo i divno jeo, dok sam ja poželio ja tako da jedem, jer ja sam jeo ono, mislim, ja jedem halapljivo, ali on je jeo halapljivije. Da. Mnogo dečačkije jeo nego, da, da. Nego ja, ja sam tako jeo, onda sam se tuširao od te proklite mekike. I onda sam nekako se tuširajući shvatio da ću umreti. Mislim. Da. I kao, zašto? Kako vršite dečji mozak poveže u tom trenutku da ja sam valjda osjećao ekstazu povodom te mekike. Mm. Ošće sam verovatno neku ono neobjašnjivu sreću što postojim baš tu na štrandu u tom trenutku. A i onda... to je mekika na štrandu bila. Da, da, ba, mislim, naravno, svaka mekika na štrandu. Da, mislim da nikad nisam pojel mekiku van štranda. Da, okej, okay, okej. Okay. Tako da mislim da me znam... Ima vremena. Jo, pa ne znam, sve manje čini mi se da ima mekika, ne znam jesi... Nema, znam šta da ti kažem, ima ih. Znaš, ima ih i uštipaka i mekika i šta treba, svega ima, svega ima. Dobro, da, moguće. Pojavit će se ponovo kasnije to, u tom životu. To sam ih htio da kažem. Jer u trusku ćeš početi sam da ih praviš, znaš, to su ti ciklusi životni. To sam ih htio da kažem da prosto, da, nisam, nemam koga da nahranim još. Da. Polako i to će da nemam nikog da mi traže mekiku. Da, dobro, lagano, ali pazi, imati nekih istina koje se pojavljuju nekako u životu, ono, puknu jednostavno pred tobom ono, pola gutlja kafe, znaš, na pola koraka na ulici. Mm. Stvari koje su nekako sve prisutne i uvek su tu i ti ih kao neko opšte mesto, kao neki kliše, ne daj Bože, ono, znaš, znamo, kao, znaš da ćeš umreti, znaš da život ne traje večno, znaš da će se desiti ovo ili ono. Ali u jednom trenutku te istine, ta opšta mesta počinju da postaju stvarne.
Znaš, ljudi, recimo sad u nekim ekstremnim slučajevima, ljudi ih naprimete, znaš, kad se razboliš, znaš, onda nekako, kako kažu, ono, zdrav čovek ima, bla, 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 jel te, na, ovaj, ali, znaš, kada se, ne daj Bože, ozbiljnije razboliš, kada se povrediš fizički, polomiš nešto ili ne daj Bože, nešto se tog tipa desi u mlađim danima, obično tako neke stvari budu razlozi. Sa godinama prosto dolazi i ta neka faza, znaš, vidiš promene na sebi, znaš, vidiš promene na sebi ne samo fizički, nego vidiš promene u načinima na koji misliš, načinima na koji misle ljudi oko tebe, načinima na koji se svet oko tebe menja, znaš, odjednom počneš da primećaš, u, ovo nije izgledalo ovako, izgledalo je pre 10 godina ovako ili onako, i onda vidiš zapravo protok vremena, počneš da ga osjećaš. Pa to ono i sa prostorima, ne znam da li, da. Kad kao uđeš u prostor djetinjstva, ti ga pamtiš kao jako veliki, mislim, to ono kao, ne znam, bašta, najveća bašta na svetu. Sad, kako moja baba prepričava, recimo, njenu baštu u Hercegovini, ja sam to zamišljao kao tu sad raste paradajz, pa raste avokado. Mislim, ne avokado, ali nar, izvini, nar. Nar. I kao raste nar, raste paradajz, pa tu je zakopano neko blago, neki pištolji su tu zakopani. Mislim, kao, I onda dođem i ta, to je lepa bašta, ali to nije ta bašta koja je bašta njenog sećanja. Niti je ne znam, soba koja sam bio kao klinac, soba koju ja, kako je prepričavam, nije onako kako ona izgleda. I to je nekako meni uvek kao prelepa ta stvar. Mislim, što pamtiš sve nekako glomazno, pamtiš sve velelepno i onda dođeš i bude ti čudno u početku, verovatno što nije toliko veliki prostor koliko ga ti pamtiš, ali ne znam, to je veljda ta lepa stvar sa falsifikovanim sećanjima, nekako te vode na lepe stvari. Pa, znaš šta, zar nije onda svako sećanje falsifikovano sećanje? Znaš, pravo je pitanje koje, znaš, kako kaže ovaj, kaže, kako je rekao drugar moj, rekao, kaže, od kad sam sebe uhvatio u laži, više nikome ne verujem. od kad sam sebe uhvatio u laži, više nikome ne verujem. Pitanje je, znaš, imamo sećanja i uvek se dovodi pitanje koliko su ta sećanja stvarna. I kada bismo imali neki način, na neki način da zabeležimo svaki trenutak našeg života nekim ono, videorekorderom, nekim videom na neki način, nekako da ga dokumentujemo kao pravi dokument, kao ono faktografsku, jel te, istinu. I onda da ga uporedimo sa sećanjima koje imamo, videli bismo velike razlike. Ali čini mi se da to sećanje ne čini ga manje stvarnim. Znaš, niti emociju koja u vezi sa njime čini manje stvari, znaš, i ono, sačinjeni smo na neki način tih sećanja onoga što one nose sa nama. I mislim da je lepota umetnosti upravo u tome, znaš, što ti onda dočaravaš svetove koji nije bitno, što možda se ne podudaraju potpuno sa istinom, možda ni ne treba uopšte da se podudaraju, znaš, možda mogu da se, možda odstupanje da bude vrlo malo, ali sasvim dovoljno da se kreira efekat. Znaš, i sad s tim efektom imaš nešto što možeš da napraviš, nešto što možeš da doneseš, nešto što možeš da prineseš, znaš. Pa da, meni to bilo i za pisanje, mislim, prosto za pisanje ove knjige, isto kao nije faktografija života ili istinitost kako su se događaji događali hronološki ili kako god, mi je stvarno nekako nebitna u odnosu na to kako ja osjećam to sećanje, odnosno na koji način sam ja doživio određene stvari, na koji način ja vidim određene stvari, znači kao istinitost nekih stvari je zapravo za mene sasvim drugačije nego za neko koji je istu stvar doživeo iz drugog ugla. Ja se sećam se kada sam imao, čak sam i pisao neku priču o tome bio, dakle, šetao sam ulicom sa nekom ženom koju nisam znao pretrano dobro, kao bila je mnogo lepa žena, ali kao samo smo šetali, ništa, to nije pretrano, nikakve šanse nije bilo moguće da se tu nešto ostvari, ali ja sam jednom naravno pokušao da je zasmejem. I onda sam ispričao, neko smo dete videli na semaforu, stali smo na semaforu i ja sam ispričao kako sam ja pre godinu dana u tom trenutku mlatarajući nogom, tako da sam se naslonio na semafor i hteo sam da je zasmejem i rekao sam kako sam ja šutno dete slučajno kad nisam ga vidio, toliko je bilo nisko i ja sam nešto mlatarao nogom i šutnuo dete. I ja sam to ispričao, ono sam nešto tu smejala, nešto smo budale se li o visinama, znači kretinski razgovor. Da. I ja sam, kako sam izgovorio tu rečenicu, ja apsolutno, ja dan danas ne znam, da li sam ja to ikad uradio, da li sam ja ikad mlatarao nogom i šutnuo dete u dupe, da li sam ja to čuo da je neko uradio, ili sam u tom trenutku izmislio, nisam znao šta drugo da kažem, jer sam bio toliko uplašen od majke razgovora koje smo vodili. Da. Znači, evo, ja dan danas, da me neko pita da li sam šutno dete u glavu ili u dupe, u tom trenutku ja ne znam.
Da, da, postoji neka lepota i tragedija u toj vrsti sećanja koja nas, od kojih smo sačinjeni. Ovaj, sad ne mogu da se setim, evo, sad ne mogu da se setim gde sam to slaži. Čuo. Da, slaži, da. Bernhard nikad nije tačno govorio svoje izvore u intervjuima. Da, e, ovaj, koji Bernhard? Thomas Bernhard. A Thomas Bernhard, okej, okay, e. Ovaj, sta je fora. Slušao sam relativno skoro neki intervju. Sad sam zaboravio sa kime sam. Dakle, da, slušao sam intervju sa nekim čovjekom koji je pisao stručne, ceo život je posvetio traumi. Ovaj, bavio se temama traume. I onda je u intervju rekao kao u kom trenutku sam počeo da se bavim temama traume. Zato što u periodu jednom tipa u sukobu nekom ratnom, ovaj, gde je on odrastao, je bila situacija kada su, ne znam, bombe padale dok su oni bili u skloništu i šta ti ja znam, je onda to trigeralo neku traumu na osnovu koja je počeo da piše, da on kasnije ceo svoj život posvetio tome. Kada je napisao prvi put nešto na Gabor Mate. Ne Gabor Mate, ne Gabor Mate. Kada je prvi, znao bi da je Gabor Mate, ne znam, nešto sam, znaš, u jednom od onih trenutaka kada slušaš i pratiš i radiš gomilu stvari, onda više nemaš pojma šta si odakle pokupio, znaš. Samo se sećam da, da je definitivno bila ta priča, sada ko je pričao, kada je pričao, kontekst daleko je od mene u ovom trenutku. Ovaj, možda se sjeti. I onda je pokazao da li ima brata, recimo, starijeg, i onda je brat pročitao to što je napisao, rekao, sve je ovo super, osim jedne stvari, što ti, kao, nisi bio tamo. Kaže, kako nisam bio tamo, kao, to je neko sećanje kada on ima recimo 5 godina ili tako nešto. Kaže, ne, kao, ja sam bio tamo. Pa sam pisao pisma kući. Znaš, ali u sećanju deteta, čitanje tih pisama roditelja i tako dalje, je kreiralo jedan, neku core memoriju, neko ključno sećanje koje je uticalo dalje na formiranje identiteta i ličnosti i posvećivanje celog života nečemu. Ali to sam čitao i za 9-11. Ljudi pamte 9-11, pogotovo deca, kao da su bili tu, imaju tačne slike. Da. Bio sam tu i tu. Mama je bila tada ono, na L3, na L liniji. Da, da. I samo se ispostavi da sva njihova sećanja zapravo za 9-11 nemaju na nikakvo uporište u realnosti, osim što oni imaju apsolutno tačno sećanje. Mm. I totalno su bili na drugim lokacijama i samo nekako spojile su se tako neke velike stvari, su se spojile sa pričama njihove svakodnevice. Sada ću da pod pretnjom da budem užasno dosadan ljudima koji nas redovno prate već godinama i da pomenem ponovo priču iz Kraljeva kada sam upoznao drugare koji su radili taj dokumentarni film koji se nosi naziv Personal Histories, kao lične istorije, gde su radili ogromnu anketu na više hiljada učesnika i različitih uzrasta, različitih, znači, žena i muškaraca, različitih obrazovnih profila, klasnih profila i tako dalje. I pitali su ih gde su njihova sećanja, gde su oni tačno bili i šta su radili, dakle čega se sećaju na ključne datume naše savremene istorije. Ono, od 9. marta 1991. do naše 26. marta 1999. 12. marta 2003. kada je ubijen Đinđić i tako dalje. Znaš, kao sad ono, različite datume, sad u zavisnosti naravno njihovog starosne dobi, gde su bili. Ispostavlja se što dublje ideš u prošlost, da je sve veći procenat ljudi koji gube sobstveno lično sećanje i sećaju se onoga što su bili dominantni novinski naslovi. Mm. Sećaju se onoga što je bio dominantni narativ u društvu tog doba i onda ponavljaju te informacije kao sobstvena sećanja, ali ne sećaju se gde su oni tačno bili. Tako da, varljiva su vrlo sećanja. Ja često kažem da za neke ideje, za neke misli koje imam, nemam pojma da li sam ih negde pročitao, nemam pojma da li mi ih je neko rekao, nemam pojma da li sam ih sam smislio, ne znam, samo znam što se mene tiče, od uvek su tu. Tako je. I neodvojivi su deo mene i onoga što ja jesu. Vrlo, tako je za sve, mislim, da možda kažeš bilo koja reč koja postoji, da li je tvoja ili tuđa, tako da mislim. Ali ja sećam se jednog razgovora, moja tadašnja devojka, ja i moj prijatelj smo još sedeli i pričali. I ona je zapravo pričala priču. Pričala je priču i nešto smo se tako smeli i prijatelj otišao u WC. I mi smo zastali sa pričom, otišao u WC, vratio se kroz minut i kaže gde sam stao i nastavio da priča njenu priču kao da je njegova. Znači on je na istom mestu nastavio priču. Da. Sa tolikom ubeđenosti da je on pričao tu priču, da je on pričao tu priču koja se njoj dogodila. Da, da, da. Da, pazi. To je prosto, da li je manjak... Znam za slične primere, da su ljudi prepričavali tuđe događaje kao svoje, ali ne sa tako
malim vremenskim intervalom, znači između da. Ovo je baš uvek, ekstremno. Odlazak u WC je uvek ono otvaranje Pandorine kutije. Da, da. Pa, sad, od te personalizacije, kad se gledaš ogledalo dovoljno dugo. Zavisi do... kakav WC, gde, u kojim okolnostima, znaš, na kom mestu, s kojim ljudima, znaš, da, da. Šta se radi u tom WC-u. Svašta možeš, znaš, WC može da bude ono, metafora za sve i svašta. Da, ili stvarnost. između oslog, tako je, da. I, ovaj, i onda... I još jedna stvar koja je tu zanimljiva kada posmatramo recimo i ovaj tvoj treći roman, da. Znači kao ti si uspio da napišeš tri romana, s koliko godina si napisao prvi? Pa, si Kurati Johnny bio prvi? Jest. Koliko si godina imao? Pa 22. Da. Slično ko Valjarević, Valjarević je 23. Je stvarno? Mislim da 23. Ovo je list na korici hleba, da? Da, tako, 23 godine, da. A, pa dobro, to mi, da. 23 je objavljen, 22 je napisano. Tako je, njegov je bolje, definitivno. Pa ne, stvarno jest, mislim, ako je list na korici hleba prvi, jeste, to je prvi, to je predivan, predivan da. Roman. Ali da, prvi roman je zapravo nastao, znači ja sam studirao FDU, i studirao sam dramaturgiju, i sad na trećoj godini mi smo imali kao tu neku vrstu... ispita, koja se htjevala da napišemo radiodramu. I ja sam napisao poemu umjesto radiodrame, misleći da može, kao radiodrama po meni je slobodna forma koja ne mora da imate dramske uslovnosti, jer prosto bazira se na glasu, može da bude čak i monodrama, mislim kao i ostalo sve, ali nekako sam napisao u formi neke poeme, gde je zapravo glavni akter bio Kurati Johnny. Zašto? Ne. Šta sam pomislio? Mislim zapravo, kad pričam oko Valjarevića sada, ja stvarno mislim da u tom trenutku Joe Frazier uticao. Aha. Ili mu je Joe Frazier to prvo? Nije. Nije. Joe Frazier mu je zbirka pesama. Koja da, kasnije, i da. On... Ali opet dovoljno rano za tebe. Tako je, dovoljno rano za mene. I mislim da je nekako na neki način, da mi smo uvijek imali, kako pričamo već i o WC-u, uvijek smo živjeli, smo tada u Birčanovoj, i uvijek smo imali pored WC-a kao neku otvorenu knjigu pesama, dok se, jel da, u WC-u. To je neka tradicija koja se nastavila, bila, ne znam, engleska poezija, pa bilo tako dalje, znači, i onak trenutku je bio Srđan Valjarević. I Joe Frazier, koji se, naš četvor je živjelo u tom stanu, koji se mahnito iščitavao tokom obavljanja velike nužde. Samo nastavi, da, slušam. I ja mislim kao prosto posle toga ti utrnu noge, ne možeš da ustaneš. Mislim, jer to je toliko stvarno, neke pesme su toliko dobre. I taj Joe Frazier je toliko ubitačno dobar ritam. I nekako sve oko toga je bilo, toliko kažem, mi smo se sa trncima dizali sa tog WC-a. I nakon toga ja mislim da nesvesno i podsvesno zapravo sam ja stvorio tu poemu koja nije nalik Joe Frazieru, ali sad kad gledamo nazad... činjenično ima neke vrste moje želje možda da ali bude. Znaš, zanimljivo je to kada posmatraš jebiga ipak kao imaš poeziju pored kao, znaš, kao štivo koje čitaš tokom boravka na mestu gde i kraljevi idu peške. ima nečeg vrlo zanimljivog u tome da si zapravo imao pristup umetnosti na taj način u tom periodu svog života. Znaš, to opet naš govori negde i o jednom vrlo specifičnom načinu na koji si ti odrastao. Ne, ovo je fakultetski dan. Pa da, fakultetski dan, to je dalje period odrastanja. Ne, znam, da, to je cimerska stvar bila. Da, da, prednji čeuni režen se kao ne formira do 25. godine, znaš, tako da u potpunosti. Da, meni i dalje fontanela se nije zatvorila. To, znači da, znači definitivno ostaješ mlad. I zanimljivo je to što, dakle, znaš, imao si kao kurator, tebi sad ovo ti je treći roman, jel te, i onda opet iz početka, kao što smo razgovarali pre nego što smo počeli snijemo, ali je zanimljivo da si ti u tom periodu, dakle, ok, studirao si dramaturgiju, pretpostavljam na Fakultetu dramskih umetnosti, sada si asistent profesora na Fakultetu na dramaturgiji takođe, pisao si drame koje su se igrale, ne znam, znam da si igralo u Dadovu, znam da si imao nešto na Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu, sa NPO postavljeno. Da, bilo je, ja sam, dakle, meni nekako pozorište krenulo isto rano, jer dobio sam Sterinu nagradu zapravo za dramski tekst 2018. Ja mislim, ili 19. Ne mogu, nešto tih godina, onda ta drama zapravo... To kojih je bilo više, ne možda se setiš. Ne, jedna je samo, ne znam koja godina. A, dobro. Znači, ima ona knjiga, sve moje velike godine. Da. No,
Dobio sam, i onda je zapravo ta drama, ne pre 4.30, niti posle 5.00, je igrala u ateljevu, pa je onda u SNP-u zapravo igrana Vilica Ebena Bajersa, koja je drugačije se zvala predstava. Tako da nekako, da, prvo je krenulo pozorište. Da, zapravo prvo krenuo Johnny. Johnny 2017. izašao. Da. I onda nekako sam odmah sam na dva fronta, ne znajući uopšte da ću ikad pisati romane, nego sam mislio kao, ok, ja sad sam upisao dramaturgiju, to će biti scenarij i drame, ali romani su me nekako opustili, čini mi se, da ne moram toliko da nekako se povinujem formi. Jer scenarijo ima svoje neke uslovnosti. Drama manje, mnogo manje nego scenariju, ali opet ima neka pravila koja pratiš. Dok roman, on ima naravno svoju strukturu, ali... Na neki način. Na neki način, ali zapravo ima mnogo veću slobodu. Veću slobodu i više duši irinu. Ali je u vezi sa time i veća odgovornost. Uvek je bila zanimljiva tema kada imaš mladog čoveka koji piše na taj način, ali danas čini mi se, i to vrlo opravdano, više nego ranije. Jer, ok, kada govorimo o nekom, šta znam, 19. ili ranom 20. veku, znaš, da imaš romanopisca koji ima, ne znam, 20 godina, nije bilo toliko neuobičajeno, s obzirom da je taj medijum kao takav u to vreme imao poziciju koju nema danas. I onda je u tom pogledu imalo smisla. Život je bio mnogo sporiji, život je bio mnogo drugačiji, životni vek je bio kraći, mogućnosti i izbori su bile značajno suženije nego što je to danas. Ali u današnjem svetu sa imperativom brzine kakav postoji, znaš, sa mogućnostima koje je ono, tehnologija do društvenih uređenja koje nam pružaju, naš mladi ljudi se formiraju, prosto psihološka konstitucija njihova je takva, formiraju se sa elementima, ne znam, skraćene pažnje na nekom nivou, ne nužno, ali na nekom nivou, ali i okrenuti prema drugačijim prioritetima u životu. I onda imati nekoga, i dalje imati ljude na ovom podneblju, ovakvim okolnostima, koji je glas svojevrsne generacije, što je mene strašno raduje, znaš, kad vidim zapravo da postoje te stvari, i koji ima zapravo strpljenja da sedne i da piše roman, je fascinantna stvar. Znaš, sad zanima me u tom pogledu kao kako je izgledao proces rada na romanu, kao koliko si ga dugo pisao, koliko je dugo nastajao, koliko je verzija imao. Jer kao sa Karakašem kada sam razmišljao, kada sam pričao, on je rekao, kaže, kakvi su pisci danas, nemaju vremena da pročitaju ni svoje, a ne tuđe. Znaš, tako da zanima me kako je tvoj proces izgledao. Znači ja sam završio, ja sam imao taj drugi roman, Podstanar se zvao, mislim i dalje, da. I on je izašao 2020. u oktobru, dakle ja sam njega završio efektivno recimo u maju 2020. I nakon toga sam dobio rezidenciju u Sarajevu od Krokodila, i to su te neke rezidencije, ono Reading Balkans i ostalo. I zapravo čini mi se da pre toga sam ja počneš da piskaram. I to nije bila drama, to je bio nekako kratke priče, crtice, pokušaj, nešto, neke priče o porodici, neke priče o nekim stvarima koje sam čuo. Jer kao ono što radimo odlasima kod baba, deda, dok prosto i dalje postoje, dok se dalje tu je, skupljamo priče. Ljudi što su stariji, to imaju više potrebu da ih neko čuje, a sad to pitanje je, ja sam samo shvatio da zapravo želim da čujem. I u nekom trenutku se to meni promenilo u glavi, što je bilo nedavno, čini mi se, mislim poslednje 3 godine, da ja zapravo stvarno sad slušam šta mi govore. I nije da sam tu sa njima i da mislim da moje prisustvo je zapravo dovoljno da se oni osjećaju dobro i da meni bude okej što smo zajedno, već imam osjećaj da aktivnim slušanjem zapravo stvarno mogu da neke rukavce koje nikad nisu ispričali da zapravo ispričaju. Sad naravno ti shvatiš vremenom da se ljudi vraćaju na slične priče uvek i uvek iz početka, uvek idu na neke velike događaje koje su dogodili, neke male događaje u tim velikim trenucima koje su događali, ali meni je zapravo početak romana to što sam počeo da slušam, iskreno. Mislim da je to bio sam zamajac za pisanje, da sam uspevao da ono što čujem zapravo prepričam
jer ti znaš koliko puta slušaš neku priču, samo se izgubiš. Mm. I na pola izgubiš apsolutno svaki svaku mogućnost zapleta. I onda kreneš da obacaš neke svoje. Naravno, to se i meni događa i ovdje mi se događalo u romanu. Ali, znači, to je bila prva etapa, slušanje. Onda nakon toga sam otišao i kažem, počnem što piskaram, da baš se prepisujem to što sam čuo od njih. I učinilo mi se kao zanimljivo, ali ništa posebno. Onda sam otišao na rezidenciju u Sarajevo 2021. godine i mjesec dana sam tamo bio pod koronom. Tad je 2021. U aprilu. Bio lockdown u Sarajevu, jedino u Sarajevu. Znači u Srbiji tad ništa nije bilo. 2020. je bio lockdown, tako od marta do juna. Tamo je bio lockdown samo u kantonu Sarajevo. Zato što su tog trenutka odlučili da do Ramazana da stave da ne možeš da izađeš nakon 8 uveče kad kreće iftar. Aha, okej. Okay. Jer da se ne bi okupljali. Znači, to je bila isključivo politička odluka zabrane, koje sam ja baš upao u tom trenutku u kanton Sarajevo. Da. Bupno tu došao. I ovaj, u maju to bilo, izvini. Ali onda sam imao zapravo vremena da pišem. Znači, kao kad već pominjam Valjarevića, nisam bio na komu. Bio si u Sarajevu. Bio sam u Sarajevu. I Sarajevo ima svoje kotline, ali nema svoje jezero. Da. Ima Miljacku. Ima svoju Miljacku. Na svoju Miljacku. Da, falilo mi je reka u Sarajevu, užasno. Falilo mi je pogled, ali sam zato dobio tu neku vrstu malo katatonije, ona koja mi je dozvoljavala da zapravo sednem i stvarno pišem. I sada, tamo sam napisao te kratke priče, sklopio sam u neku celinu porodičnih priča, od plike 100 stranica, i ništa, toko sam onda ostavio. Onda sam bio za ono, pa dobro, ovo kao ima nekog smisla, ali nije realno dovoljno. Onda sam krenuo da, kad sam se vratio, sam raskinuo s tadašnjim, to jest, raskinuli smo. Da. Odmah nakon toga. I onda sam neko krenuo da pišem, čini mi se, i u tome procesu. Da. Što je zapravo motiv negde, pa, da, glavnog lika. Što jeste motiv, kao neka vrsta rastanaka koji su se događali igrom slučaja u tom trenutku. Što zapravo nije mene dovelo do toga da pišem o raskidu tada, jer tada nisam mogao da pišem o tome, nego sam pisao do prijateljima. Mm-hmm. Umjesto o raskidu. Znaš, ono kao kad tražiš distrakciju, da ne misliš onome čemu zapravo ti je glavna tema, nego da... A to se postavilo kao dobra stvar za mene, onda sam pisao prijateljima i o tome šta, kako zapravo njihovi životi izgledaju. I onda sam nakon toga, kad malo je prošao taj raskid, sam krenuo da pišem i o raskidu, i onda sam to nekako vezao u neke silne crtice. I onda sam u nekom trenutku kontaktirao, čini mi se, prošle godine u aprilu ili maju, znači trebalo je godinu dana da to nekako sklopim. Da sazrije nešto. Način. Da, onda sam kontaktirao Lidiju Kusovac, zapravo moju urednicu sa Johnny-a, mm-hmm, koja je bila u samizdatu B92, koji se posle toga i raspao i ostalo i nestao. I onda je ona pročitala to i rekla da, ok, kao ti ima tu silnog materijala, ja sam u trenutku imao 300 i nešto stranica. Govorim kucanog teksta. Ali kao, to je nepregledna šuma teksta i kao prosto nemoj da budeš lenj i nemoj da stvaraš crtice. Mm. Nemoj da stvaraš samo priče koje nemaju nikakvu poveznu celinu. I samo je kao i nemoj da, ono, toliko se samo sažaljavaš, mislim. Da. Što je... Znači, bila je to dominanta linija. Pa ne, nije to reklo, to je bilo moje očitavanje. Okay. Znači, nije to nikad izgovorila, ali prosto sam ja nekako osjetio da je zapravo... Da nije to stvar, nije stvar ni toga da se to meni dogodilo, šta se meni dogodilo, nego stvar toga da ja zapravo treba da napišem roman. I onda sam se, bukvalno ću da matematički idem u rečima, čisto da se od 90.000 reči sam izbrisao 70.000 reči, napravio strukturu priče, to je moja dramaturgija u meni proradila, da. Napravio strukturu priče, ono što je zapravo funkcionisalo za priču sam preneo na strukturu i napravio novi roman od toga. Mm. Koji onda imao 30.000 reči. To je malo, to je 30.000 reči je novela, mislim. I onda sam dodavao i opet sam došao do 90.000 ili 80.000 reči. Tako da zapravo jako mnogo verzija ovo prošlo. I ono što se zove Sitzfleisch, jel da? Odnosno, na nemačkom mislim da je to ono meso za sedenje. Znači, mislim, stvarno sam imao dupe ovde. Da. I prvi put sam zapravo sebi dao vremena, bio sam strpljiv i pružio sam sebi mogućnost da ispravljam tekst. Da ne idem, to što kaže, da ne, kada kaže,
da ne bude da saljem nekome bez da sam pročitao. Da, da, da. Jasno, jasno. Pa i da, tako li... da dve godine zapravo sam, možda malkice jače, 2,5 godine sam zapravo radio na na tekstu, da. Da, to je dobar proces. To je, mislim, dobar proces i dobar komad života, ono, posvećen jednom tekstu. Ono što je negde kao sa ljudima sa kojima sam razgovarao, ono što sam primetio jeste da ta rezidentura ti je zapravo dosta pomogla. Mm. Zato što je strahovito važno za ljude da imaju taj inicijalni... Tako je, zamajac. Zamajac, da. Od trenutku u kom znaš, kažeš, ja sam sad krenuo. Počeo ovo je sam, moj tako put. Je, tako je, da. I onda, znaš, tih prvih mjesec dana da stvoriš nekakav kostur, da stvoriš nešto i onda, okej, okay, možemo da napravimo ono milion iteracija toga. Znaš, nije mi toliko teško da ispravljam, prepravljam, ono, se bavim tim stvarima koliko je teško zapravo kad sedneš ispred belog komada, ono ispred praznog ekrana i kao je sad napiši. Ali zapravo, znaš, prva ruka. Zapravo ne. Mislim, ne, početci su jako uzbudljivi. Mm-hmm. Meni su makar. Znači, nije meni teško da počnem. Da, da. Ja mogu da pišem tako, da piskaram. Mislim, ja nisam skribaman, nije da to radim. Ovaj, kao da piskaram bez... Ali početci su zanimljivi, užasno. Ali početci zapravo kod mene makar su... nepregledni i loši. Znači, ja počnem 100 puta. Aha, okej. Okay. I onda krene i zapravo sredine su one koje, na kojima se lomi stvar. Aha, dakle, kada i pređeš određeni put. Kada pređeš 40 stranica, šta sada? A, okej. Okay. Tu je zapravo trenutak u kom ti vidiš, okej, sad ovaj roman kao ovaj 100, razumeš, može da ide ovako, može da ide ovako, pa da dođe opet tu. Jasno, da. I zapravo, ja mislim, ti, makar ja u glavi, ja znam šta mi je početak i znam šta mi je kraj. Sredina je zapravo pisanje. Mm. I sredina je ono gde nije uzbuđenje povodom pisanja. Nego sredina je ono gde prosto se, ono... Radiš. Gušiš se i kao sečeš ovdje. Sad meni se događa stalno, kad nešto pišem, čak i najkraće tekstove, to je da se posle kraja vratim na početak i da početak zapravo bude najlošiji. Mm. Mm. A ja mislim da je najbolji. Ja sam ubeđen da... U trenutku kada počinješ. Tako je. Da. Da. I meni je i Bevc za ovaj roman rekao početak ti je jako loš. Ok, kažemo Bevc pošto je roman izašao u izdanju Buke. Tako je, tako. Da, da. U izdanju Buke izašao i Bevc je bio u fazonu kad sam mu poslao. Mm-hmm. Prvih 30 stranica, mislim, ne ove verzije naravno, nego te koje sam njemu slao za ovaj, kao super ti je kasnije sve, što sam ja mislio da je zapravo loši ideo. Ja sam bio preponosan tim početkom. Da. On je pročito rekao, kao početak ti je bez veze. I onda ti kao, ajde sad nazad. I da vidiš kako zapravo, ja sam onda u nekom trenutku stavio zapravo sredinu na početak. Znači ja sam počeo od sredine. I tako medija sres. Pa da. I kao samo sam izbrisao, opet sam izbrisao, ne znam, 40 stranica, samo sam nešto bio zonom čeka. Ovo je stvarno kao moj pokušaj da nešto uvedem u priču. Mm. Neku moja nesigurnost koja se vidi na papiru. Da. I tako da to znači kao stalna borba zapravo sa sobom kroz tekst je, ali to je stvarno, mislim, ja to sad i sa studentima kada pričam i kada pričam, ja stalno pokušam napravo sad da nekako samo kažem da je stvarno potrebno vreme za tekst da nastane i da ti možeš tokom noći da napišeš nešto i to može da bude uzbudljivo, može da te pukne nešto pa da kao napišeš, ali za kao pisanje koje nije blitzkrieg pisanje i koje nije samo ono one hit wonder kao da se dogodi sada i nikad više, stvarno je potrebno da ti si spreman da pišeš. Ja pišem dok putujem, mislim, ja putujem često i to je nešto što me, ali ja pišem u prevozu kada idem, ja pišem u avionu, pišem u kafićima, pišem kao prosto laptop je deo mojih leđa. I da, sad imam mišije zbog toga. Imaš nervos i šijatikus. Tako je. Ono što je zanimljivo jeste, u ovom romanu ima jako puno tebe. Kao što bi rekli ljudi, hagiografski, znači kao biografski podataka. Ima u smislu, koristiš elemente iz sopstvenog života, ali ono što je zanimljivo u svemu tome, to je isto nešto što smo često pominjali u ovom podcastu, jeste uzimaš istorijske činjenice, ali ih uzimaš kao motivaciju za umetničku građu. Znaš, nije to zbog toga biografski roman, ne di Bože. Niti... Mislim, ali samo ti kažem, prvo, ima biografskih laži. Tako, dobro, da, to je sad druga stvar. Deda mi nije iz Trebinja. Dobro, ali baba jeste iz Bosne. Baba jeste iz Hercegovine. Ali hoću da kažem da kada imaš tu vrstu sumnja o kojoj si govorio, znaš, kao kako sad ja deliminišem sopstvenu nesigurnost koja se vidi u tekstu. Da. Kako deliminišeš u tom nekom pogledu sebe iz teksta koji sadrži
istorijski, odnosno činjenično velike delove lažne ili stvarne, opet tebe. Tako je. Znači, sad kao, ok, ja sam iskoristio ovo kao umetničku građu, a sad na koji način da izuzmem sebe iz te umetničke građe? I u kom trenutku ti pronalaziš tu pravu liniju kao, ok, sad sam to uspeo da uradim, ili zapravo imaš urednika koji ti kaže, sad je ok? Ne, pa, ok, svakako postoji urednik koji je ta vrsta finalnog. Mm. Ja tokom pisanja nisam imao, kažem, imao sam Lidiju Kucovac na početku, koja mi je rekla to što mi je rekla, tako? Da. A to je da prosto mora da nastane neka priča iz toga. I ja kad sam u tog trenutka posmatrao da to mora zapravo da nastane priča i da nisam ja u fokusu te priče, već da je priča ono što je bitnije od mene, ja sam u tom trenutku shvatio da mi je nebitno da činjenične istine o mom životu su sasvim nebitne za roman. Mm. I da čitalac ili čitateljka kada taj roman uzme u ruke, da oni mogu da misle da li je to autofikcija, da li je to fikcija, meni je to apsolutno nevažno. Jer, evo, sad ću kažem bukvalno banalan primjer, zašto sam pomenuo dedu iz Trebinja. Dakle, ja sam shvatio da je meni Hercegovina dosta bitna. Moja baba je iz Hercegovine i nekako priče su, ljudi iz Hercegovine pričaju jače priče nego ljudi iz Vojvodine. Mm-hmm. Imaju i veću i srčanost. Tu da napomenemo, ti si iz Novog Sada. Tako je, ja sam iz Novog Sada. Moj deda je iz Srema. Mm. Moj deda je iz Vrednika. Iz rudarske porodice iz Vrdnika. I on je napravio taj skok, jel tako, zbog rata je zapravo postao član partije, njegovi su bili prosto u rudarskoj koloniji. Mm. I stvari samo u tome da prosto meni nije bio dovoljan put za poslednje poglavlje. Nije mi dovoljno put da putujem od Beograda do Vrdnika. Da, malo je to. Nije mi ni dovoljno ni za priču. Da. A ispostavilo se da prosto jedan sam shvatio, stvarno mi je, to kažem, te faktografske stvari. Ja sam pravio od ovoga roman, ja nisam pravio i neku autofikciju, nego sam pokušao da neke priče koje ja imam, da neke priče koje čujem, da neke priče koje su deo moje porodice, koje su deo mojih odnosa, koje su deo ubacim zapravo u roman toliko da on stoji sam kao roman, nevezano za to da li sam to ja ili ne. Mm. I samo kada sam to osvestio, onda sam posmatrao i oca kao književni lik, i majko kao književni lik, pa i sebe kao književni lik. Da. I to je prosto, kada, mislim, to Knausgård prosto govori da je najteže mu bilo da u svojim romanima, da moja borba, da glas svom najboljem prijatelju, da glas svoje ženi i svom uredniku. Dao je, kaže, lako glas svom ocu, jer sa ocem je, otac mu je ranije umro, pa je onda nekako ga je već posmatrao, već kao književni lik u svojoj glavi. Da postoji samo u njegovim sećanjima. Tako je, što već samim tim jeste neka vrsta teksta. Mm. Ali kao kada je shvatao da zapravo, uprkos tome što piše moju borbu, koja je, on ima i prava imena, on ima i njegovu istinu života, ali tako, postoje da su ga tužili i stric, pa i žena se razvela od njega, tako dalje. Ali on je rekao da najteže mu je zapravo da od ljudi koji su deo njegovog svakodnevnog života, kao što je najbolji prijatelj, žena i urednik, da od njih stvori ljude koji su vredni da budu deo teksta. Mm. Odnosno da njihov način govora, da odabiram onoga šta zapravo ne napiše ili šta ponegde doda da bi zapravo ta priča imala neku konzistentnost, to je neku ruku književnost. To je ta pripovedačka moć, nešto čemu ljudi retko razmišljaju kada razmišljaju o pripovedanju, kada razmišljaju o pisanju, kada razmišljaju o romanopisanju, znaš, pre svega prozi. Nije princip samo u tome šta ćeš da napišeš, nego i u tome šta nećeš da napišeš. Kako kontrolišeš negativni prostor. Koje anegdote zapravo si u fazonu, one su samo meni smešne. Da. Šta je ono što misliš da je bitno za tvoj razvoj, zapravo i nebitno za razvoj onak. Da, ono što je super takođe u tvom romanu jeste što postoji taj jedan ton koji se ne seća tako često, a ima nekog komičnog u sebi. Hmm. I ima nečeg autoironijskog. On mu daje jednu vrstu života, neke veselosti, nazovimo tako. I time beži ono što je tendencija mnogih generacijskih pisaca tog tipa, da odlazi u neku vrstu ili teskobnosti ili u neke roman stanja ili nešto što se sad u savremeno doba jako često sreće. Mali broj ljudi se odvažuje na to da napiše nešto što je živo pisano na takav način.
ovaj, i da ima tu jednu vrstu, da ima tu jednu vrstu žovijalnosti, što bi rekli, što bismo rekli, sam pokušao da izbjegnem tu reč, ali ne mogu setim neke bolje. Ma interes učio odlično, da, e, ja, ja se nikad ne bi setio. Da, e, ovaj, to mi je baš onako snažan utisak, posebno zbog toga što se strašno radujem nečemu što bih uslovno nazvao generacijskim generacijskim delom. Na, jer to je nešto što strahovito nedostaje našem kulturnom prostoru. Naprimjer, kada sam razgovarao sa Jasminkom Petrović, koja je napisala, jel te, knjigu, i kada je napravljen film za mlade, znaš, mi kao za posljednjih 20 godina imamo snimljenih 5 filmova za mlade. Da. Znaš, kao, kako očekuješ da ti mladi stasaju u neke zrele građane ovog društva kada ti njima na kulturnom planu ne nudiš nikakav sadržaj. I u svakoj fazi, barem znam sa svom generacijom, u svakoj fazi našeg odrastanja mi smo imali te neke generacijske likove kojima smo se, prema kojima smo se orijentisali, koji su nam bili negde ono tačke kulturnog identiteta u određenoj fazi životnog razvoja. I naravno kako živiš i odrastaš, ti menjaš to i znaš, i menjaš ih i u svakoj životnoj fazi imaš nešto što ti je zapravo negde ono referentna tačka, onaš, u odnosu na koju se orijentišeš, da li je to u muzici, da li je to u filmu, da li je to u književnosti, da li je to, nije bitno u čemu, ali, kao, ali su to sve neke stvari koje su ti važne. I kao pričali smo ono pre neki dan, kao ti sad u ovoj fazi života imaš određene stvari koje su ti važne. Način na koji ti je muzika važna nije isti način na koji ti je bila važna kad si imao 15 godina i nije isti način na koji će ti biti važna kad budeš imao ono 45 godina. Da. Znaš, to se menja, ali će biti važna. I u svakoj tih faza moraš da imaš neke predstavnike ono tvog, znaš, tvog nekog skupa vrednosti u tom trenutku, ali nekoga ko deli tvoj pogled na svet, deli tvoje prioritete, deli tvoje probleme, znaš, kao, što je, ne znam, ne, u određenoj vrsti generacije nam je Trainspotting film svima bio strašno važan, znaš, nije mi sigurno bio, nisam mogao da ga razumem u određenom periodu, ali sigurno mi danas ne bi značio to šta mi je značio baš u jednom određenom tački u vremenu. U trenutku kada je izašao. U trenutku kada se pojavio, generacijski komunicirao. Recimo, našoj generaciji od filmova strahovito bio važan, to ćeš vidjeti svuda, ono, nekako je baš generacijski film, Mržnja, znaš, Metio Kasovica. A jest, ali to su stvari koje se prenosi na moju generaciju. A da. Jer to su kao, za nas, Trainspotting i Mržnja, da, su kao dva ono ogromna zida od filma koje ti moraš da pogledaš i tu su kao cool. Ja sam imao soundtrack Trainspottinga, moja mama imala ovaj CD Trainspotting soundtrack i sa Iggy Popom i sa Pulpom i, tako i kao je. To je nečemu što sam ja zapravo generacijski, iako je ona, jel da, ona je starija tebe 15 godina recimo, da, to je opet nešto što je tako je, znaš, jer isto, se prenelo. I isto tako nešto što je bilo deo starije generacije, što je strahovito uticalo na mene, ta takozvana Madchester era. Opa, znači, a i na mene pa, isto. Da, mislim, kao, iako ja nisam nikad doživeo, ali ja sam... Pa nisam užasno, ni ja doživeo, znaš. Ali ja užasno kao Hacienda, ja znam sve o Madchesteru, znam sve o Stone Rosesima, o Happy tako Mondaysima, o nakon toga Oasisu. Tako je. I prosto tako to je nešto što je definisalo... I način na koji ja posmatram, iako kažem, jer je bilo ti godina kad sam se ja rodio. Da. E, i s druge strane, a ono što nama na našem podneblju nedostaje, jeste da imamo tu vrstu dela, bez obzira na koju, nije bez obzira o kojoj umetnosti govorimo, u muzici smo tu negde najsigurniji, da, čini mi se muzika nam je postala dosta plodnija nego što je bila. Imali smo jednu fazu nekih 10 godina kad se ništa posebno nije dešavalo, da kažemo. 90. su bile strahovito plodne i posle 2010. je krenulo isto ekspanzija, ali taj period tih 10 godina između nekako je bio nekakav čuda. Ne bih rekao vakum, bilo je tu stvari, naravno. Ali nekako se nije desila ta generacijska smena. Znaš, imao si već neke vremenšnje muzičare koje je već trebalo polako, ajde sad kao, znaš, niste više ti likovi, sad bi trebalo nešto drugo da se desi, a ovi koji su se pojavljivali nekako su ostali zarobljeni između dva sveta i nisu se dovoljno iskazali. Ja sada sa velikim vremenskim otklonom kao imaš celu tu generaciju koju je fazono kao late 2000s ono fazon, ali uglavnom strana muzika. I nedostaje mi, čini mi se da nam je posebno sa tog aspekta kao šta su bile značajna književna dela koja se pojavila u tom periodu. Znaš, nema ih puno. Šta su bili značajni filmovi koji su se pojavili u tom periodu. Znaš, nema ih puno. Znaš, zaista. Ne znam, a nekako mi se čini da se ta ekspanzija dešava sada i sad na planu muzičkom svakako najviše u filmovima i serijama je počela se dešava, znaš, najzad se odsvežava taj tradicionalni prostor, vidimo neke nove stvari u njemu, kao što je bila serija Jutro će promeniti sve, znaš, to je na neki način revolucija
na javnom servisu, ne, ovaj, koja se dugo čekala, koja je najzad stigla. Ovaj, i onda ovakve stvari kao što tvoj roman, kao što je na primjer bio pre toga roman Lane Bastašić recimo, naš Uhoti zeca, al tako, to su sad neke stvari koje se pojavljuju, ovaj, i koje stvarno ostavljaju snažan ono društveni pečat. Pazi, vratit ću se na ono za humor, što je vezano i za opšte upotrebu humora, jer mislim da je stvarno to pitanje nečega što sam dosta razmišljao i što se tiče, ne mogu kažem, nije generacijska stvar, ali nešto što je meni zasmetalo u prostoru generalno koji sam konzumirao. Dakle, 1974. ja mislim da je Srđan Karanović snimio film Pogledaj me nevernice. Nebitno, ja te film jako volim i često ga pominjem, jer za mene on predstavlja savršenu dozu igre. Znači, on je to njegov prvi, drugi, treći film, ne znam, kratki, to je TV film od 37 minuta. Ali ta želja da se on igra sa nekom temom, da on pokušava da pronađe da nešto bude i dovoljno kao vredno da se priča, a opet i dovoljno smešno i da ne mora, da nisu vicevi ti koji su smešni. Da nije to što neko padne, to što je smešno. Već apsurdnost, znači to je film koji se bavi istraživanjem ubistva u nekom malom selu u Vojvodini. I sad svi pričaju o svom doživljaju, kad smo već kod sećanja, da, kako je to ubistvo se dogodilo, gde su oni bili u tom trenutku, šta su radili žandarmi, obožavam to sam posle žandara, da, je to nekako ono baš vojvođanska, šta su radili žandarmi, šta su radili vatrogasci, šta su radili kafandžije, šta radio orkestar, šta radila njegova porodica i šta se dogodilo kad je taj čovek ubio nekog nožem, odnosno bricom, kako bi se reklo. I on to predstavlja kroz, znači kažem, ne kroz šale, ne kroz pošalice, ne kroz pokušaj da ti na neki fazon ili na neku vrstu psovki koje sad su užasno, jel tako, mislim ne sad, ali neko vreme kao nešto je komedija ukoliko se mnogo psuje. I kao to je sad, jako smo, znaš, ono, edgy smo ako psujemo. I ali nije to, znači on je stvarao situacije u kojima je nemoguće da se ne vidi sva apsurdnost života. I ta apsurdnost zapravo dovodi do humora. A on jedino to uspeo da uradi zato što je imao izuzetnu mogućnost, izuzetnu potrebu da se igra. Da se igra formom, da se igra tim šta ga zanima o teme. I to je ono što je nekako, čini mi se, stvarno nestalo. Jer mi kad smo krenuli da pravimo, kažem mi, znači stvari koje sam konzumirao, ti imaš tu nekakvu jasnu podelu između onoga što je kao ozbiljno i onoga što je neozbiljno. I sad to je naravno od ono, od ranije kao visoka, niska umetnost, tako dalje. Komedija uvijek je nekako bila na nekom... U nižem registru, iako je zapravo najteže stvoriti. Ali životnost je zapravo, meni je život smešan, mislim, i stvari koje mi, ukoliko smo čak i u najdubljim emotivnim krizama, stvari koje radimo u najdubljim emotivnim krizama, ukoliko ih posmatramo sa strane, ukoliko smo dovoljno sposobni da se izmaknemo iz situacije, zapravo su beskreno smešni. Mislim, situacije u kojima ti ne znaš šta da radiš kad te neko ostavi, pa odmah stojiš na ulici i zoveš si gde. Da. Znači, kao ne znam gde da odem u tom trenutku. Da, kako kaže citat jedan, ono čemu se danas najviše smejemo, ono zbog čega smo se nekada najviše brinuli. Pa da, i to što postane nešto dobra šala. I sad, da, to je za mene humor i to je za mene nešto je bilo užasno bitno da u ovom romanu i generalno u pisanju, da ti možeš da budeš beskreno emotivan, ti možeš da budeš tužan, ti možeš da imaš neke gubitke, možeš da imaš razlog zbog čega budeš tužan, ali ukoliko ne postoji druga strana toga koja definitivno postoji, a to je apsurdna situacija u kojoj se nalaziš zbog toga što se događaju tužne stvari zbog kojih plačeš, meni bez smeha, meni tuga je manje tužna. Da. Sa smehom mi je tuga beskreno tužna. Aha, okay, znači ti govoriš o tome da humor i smeh mogu da pojačaju efekat takođe ili težinu onoga što se proživljava na neki način. Znači, sam ti rekao, ja sam zbog lepote toga što sam pojel mekiku sa čokoladom, kada da ramišljam o smrti. Da. Jer sam bio u fazonu, čekaj, ja sam sad baš srećan. Da. Mekika je baš dobro. Što znači da mi jednog dana baš neće biti. Što znači da neće biti. Što da, samo da, znači da postoji nešto dovoljno vredno gubljenja. Mm, a kao ako, znači kao sećaš se toga kako si se zaglavio u kolima, nisi mogao da izađeš. Sećaš se toga kako ti se prst zaglavio u flaši dok je oko tebe
se događala neka vrsta, ne znam, rastanka, tebi se prst zaglavio u flašu. To se događa. Da, prst ti se zaglavio u flašu dok si razgovarao s devojkom. Tako je, da, da. I kao zaglavi se i ti uporno hoćeš da kažeš nešto jako ozbiljno. Da, da. I hoćeš da kažeš, ja sećam se, moj drugar, ne znam kako smo ceo ovaj... Moj drugar se svađa svojim bratom i oni su imali neku ozbiljnu raspravu o životu i to je bila teška rasprava. I on se usro tokom toga. Jer nije očekivao da će se to dogoditi. Da, da, usro. Pa mislim kao, prosto se kaže, slučajno. Da, znači... Ja sam se sad setio jedne situacije koju mi je prijatelj pričao, ovaj, da neću da odam ovaj, prosto o čemu se radi da iz očiglednih razloga, ali kaže, ovaj, bio je neki skup na kome... bilo je leto, nešto je strašno vruće bilo napolje, pičilo sunce, bio je neki ozbiljan skup na kome se nešto ozbiljno govorilo, je izašao jedan vremešni gospodin, ovaj, koji je imao strašno kratak šorc, razumeš? I onda mu je... Zašto vremešni gospodin ima kratak šorc? Da, da. I u onda... kojoj zdravoj pameti ti to da. I onda mu je mudo ispalo kroz šorc i ozbiljno se lokomnog skupa dok je on govorio na bini i otišla u tri pičke. Ali materi. To je, razumeš? Da, to je. Kao dogodi se i oni su se pomirili posle toga. Da. Mislim, nije problem rečen, ali ti na absurdnu situaciju da je nekom ispadne mudo ili govno, da, od konteksta, ti ne možeš da reaguješ nikako osim tome da kažeš ovo je veće. Znači, to. U tom trenutku je to što je ispalo mudo je veća stvar od same teme. Samim tim, nekad je humor veći od onoga što je ozbiljno situacije. Da, da, da. Još jedna stvar, samo sekund da pomenemo, dakle, i onda opet iz početka, dakle, roman Filipa Grujića u izdanju Buke. E da, stavit ćemo link za, ako ko želi da kupi knjigu, tako da u opisu videa imate link za kupovinu knjige. Još jedan razlog zašto si ovde, između ostalog, mislim, puno je razloga, prosto neverovatno da razgovaraš sa čovjekom koji ima 28 godina. Dakle, tvoj treći roman i onda opet iz početka, predaješ na fakultetu, imaš predstave, se tvoje igraju, ali snimljeni dokumentarni film jedan koji, da. Zapravo tako smo inicijalno komunicirali, da, jer sam video na Instagramu, gde li sam već video, jednu vrlo fascinantnu stvar, to je da ste jugom, jel te, obišli Sjedinjene Američke Države. Napravili ste ono što je san svakog Amerikanca i velikog broja ljudi generalno na svetu, to je ozbiljan road trip, baš u tim godinama u kojima se sad nalaziš. I to sa nečime što je tako veliki simbol vremena kojeg više nema. Svojevremeno proglašen za najgori automobil na svetu, auto koji znamo iz ono, pored našeg svakodnevnog života i ono nešto što vidimo i dan danas na ulicama, ali svet ga zna po filmu Umri muški, jel te, sa Bruce Willisom i po Samuel L. Jacksonom, tako je. Ali ste, mislim, bolje ti ćeš lepo reći, dakle, vi ste od Njujorka do Santa Monike, ne? Pa da. Do LA, tako od Njujorka do LA ste zapravo išli jugićem. Kada je to bilo? To je sad nešto, kada ste došli? Dakle, stvar je, vratit ću se posle na detaljno na kako je taj put išao i to, samo što sam videli, ali put je počeo u Njujorku 15. jula. Sad, ove godine, 2023. Tako je, sad sam se vratio pre mesec dana. To. 15. jula je počeo i mi smo prošli 23 savezne zemlje, 10.000 km otprilike, plus minus. Mm. Jer ne možemo da... Zapravo ne znamo koliko smo prošli, jer nije radio odometar. Da. Odometar je za... kilometražu. Za milje zapravo. Znači ovaj auto je američki automobil. Aha, pa to sam teo te pitam. Znači odakle vam jugo? Da, pa jugo smo... Aj sad prvo to ko mi... Čekaj, ćeš da počnem iz početka. Iz početka, da. Ali iz početka. Tako je, da. Pa, ne, možda drugačije. Sam da imam ovako. Dakle, ja sam došao na ideju da bi strašno voleo da putujem u Ameriku ove godine. Prošle godine sam bio u Južnoj Americi sa Čebom, mojim prijateljem, i on je predložio da ove godine da idem opet možda potencijalno u Južnu Ameriku. Međutim, me nešto digli smo kredit prošle godine za Južnu Ameriku. De. Ja sam na njegovo ime, imam 6.000 mesečno koje plaćam. I nešto mi se to nije radilo. Da. Ali mi se strašno, i onda sam pomislio, da, trebalo bi kao ići u Ameriku ove godine, trebalo bi napraviti road trip. To je bio decembar 2022. kad je moja ideja
došli. I onda sam gledao mapu i pomislio da sam nešto u tom trenutku iskočio na B92, ja mislim, kao vest o jugu da je mu skočila prodaja u Americi. Odnosno da je cena postala 8000 dolara sada, što nikad nije bila tokom zapravo prodaje. 80. godina jugo je koštao 1995 dolara i sada košta 8000. To si se vjerojatno raspitao umeđu vremenu, pošto ja taj podatak nemam. Pa, ali znaš šta može da bude zanimljivo? Razmišljam nešto sada, pošto ja pratim tako neke kanale koji kao prikazuju automobile na YouTube-u i to. Čini mi se da postoji ta neka klauzula u Sjedinjenim Američkim Državama. Kada prođe određeni broj godina, automobil zvanično postaje... Tako je. Neki old timer. I onda automatski dobija na vrednosti X, Y. Da, samo što Jugo je old timer kojeg više nema. I to je ono što je užasno zanimljivo, što se može na prste izbrojati koliko je zapravo američkih Jugo ostalo u Americi. Da. Znači, zna se, 62 Cabrija su ostalo u Americi. Od toga mislim 30. Znači ti znaš kad viš jednog, znaš da ima još 29. Da. Tako da to je ono što je zapravo i diže vrednost juga, je ta neka vrsta unikatnosti, odnosno rariteta koji jugom sa sobom nosi. I ja sad došao i onda sam gledao to i pomislio sam, ok, ovo je stvarno zanimljiva priča, znam da nije toliko kao, nije originalna, ali nije ni bitno kao da. Koga briga, prosto niko nije uradio. Da. Znači ja znam da, on sam googlao, znam da su Slovenci su vozili juga od Slovenije do Njujorka, ali njihov se put završio u Njujorku. Oni su ga samo prevezli tamo i tamo su ga ostavili. A ja sam želeo da zapravo meni cela priča bude na američkom tlu, jer tamo je jugo postao priča. Mislim, tamo je jugo postao deo popularne kulture. Kod nas je jugo deo svakodnevice i to je jedna priča. Druga priča je kada jugo postane veća priča nego što je automobil. Da, tamo je egzotika. Egzotika. I stvarno egzotika. I onda smo, u tom trenutku smo tražili neke pare i onda smo dobili pare zapravo od United Medije, jer ja sam bukvalno išao kuću na vrata ljudima. Znači, prvo sam išao u Erste banku, ja neću da čekam. Ja želim da se to dogodi ove godine, jer tako neko koje, ne znam, čudo neki osjećaj. Desi se sad ili nikad. Desi se sada ili nikad. Da, to je jedan od takvih projekata. I to mi je bilo od starta. Znači, od januara sam ja, zvao sam prvo Aleksandra Blažića, Akija, mog ortaka iz Njujorka, da mu kažem za ideju, da li hoćeš s nama, on je rekao može, možda. To se na kraju, smo se dogovorili da on je rekao da ne može, na kraju postao deo ekipe, ipak ali doći do toga. I onda je, dobili smo novac od United Medije, ja sam zvao Čarnu Vučinić, producentkinju, da mi to nekako napravimo neki zapravo projekat od toga, jer ja sam to teo da odem bukvalno kao, idemo nas trojica u juga, i vozimo se i snimamo. Međutim, onda smo shvatili, kao što sam shvatio, da treba da nastane roman od priče, a ne samo da budu crtice, tako smo shvatili da zapravo treba da ostane film od putovanja, da nije samo putovanje bitno. I onda smo krenuli da istražujemo, Aleksa Borković je postao snimatelj, Aleksandar Blažić je jedan deo puta snimao film, drugi deo s nama je bila Ivana Finci, Čarna Vučinić radila produkciju, i našli smo produkciju iz Njujorka zapravo, koja je sve vrijeme bila logistika na putu. Oni su kava s produkcije iz Njujorka. I onda sam ja imao taj jedan period istraživanja od ono, 2-3 mjeseca zapravo šta je to što čini jugo pričom u Americi. Zbog čega je on proglašen za najgori auto, šta se tu događalo. Knjiga Jasona Vujića, Jugo uspon i pad najgorijeg automobila u Americi, zapravo dosta, mislim da ima i kod nas, u izdanju Štrik. Okay. Dosta je zanimljiva knjiga, on je istoričar iz Amerike, koji zapravo je četvrta generacija Amerikanaca. Mislim, ako toliko postoji što generacija. Jason Vujić. Jason Vujić, koji je bio stacioniran u Teksasu, u Dallasu. I on je napisao knjigu koja je prevedena ovdje, on je pisao zapravo Jugu, i to je kako je zapravo i zbog čega je Jugo propao u Americi. I sad, zbog čega je zapravo proglašen za najgori automobil. I on je objašnjavao u svojoj knjizi da to nije zbog toga što je Jugo bio najgori automobil, iako svakako nije najbolji, već zbog toga što ga je takva priča pratila, zbog toga što zapravo nije se prilagođavao na tržište dovoljnom brzinom koliko su se prilagođavali recimo Koreanci i Japanci, koji su bili zapravo konkurencije. Drugi proizvođači, da. Da, jer Jugo je imao jednu ovdje vrlo komunističku tradiciju, to je da nema tržište koje je, jel tako, utiče na to da je potrebno da imaš svaki godin novi model.
nema poboljšanja, nema toga da se da svake godine kao iPhone. Da, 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 novu verziju. Novu da. Verziju koja je malkice, ono, kako je Bubka skakao svaki da, da. Put. Sergij Bubka legendarni, da, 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 da. Kako je skakao svaki put pola centimetra više. A znaš zašto je to, su to radili između ostalog? Pošto skakači s motkom mogu lakše da kontrolišu svoje rekorde. Jer on postavi lesticu na koju želi visinu pa, da. I onda je preskače. Nije bitno koliko skoči u vis, računa se samo ta lestica. Zbog nagradnih fondova. Pa da, da svaki put poveća svoj world rekord da bi dobio nagradu. Da bi dobio pare, ali da. To je, ali, to je, ali to je, mislim, meni je Sergij Bubka ono da ga staviš, to je njegov princip, to je bukvalno tržište iPhone-a i ostalo. Mislim, da, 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 da. Svaki da. Put daš toliko malo da, da se kaže da je novo, a opet da možeš da napraviš sledeće godine novu verziju. E sad, Jugo to nije radio. I zbog toga ljudi su očekivali da Jugo, kad zapravo počeo se prodaje, je bio pola godine izuzetno popularan. Dakle, on je bio drugi ili treći najprodavaniji neamerički automobil na tržištu, 84. ili 5. godine, 85. kada se uvezao. I postojala Jugomanija. Znači, okay. Zaista je postovalo. To zvuči kao naslov za neki mini doku serijal na Netflixu. Znači, Jugomanija. Kao. Pa da, znači, Toys that made us. I da. Pola godine je ogroman broj, kad kažem ogroman za naše uslove, ali ogroman i za uslove, ti imaš najkonkurentnije tržište u tom trenutku, koje je američko tržište. 80-ih godina kada je sve što je bitno je to koji brend imaš, da, da. Kako izgleda i koliko je to brendirano. Jugo se pojavljao kao totalni outsider, ali međutim ima najnižu cenu, to ljude je privuklo, ali i odbilo kasnije, od $3,995, koja je bila za $2,000 manja od bilo koje cene druga automobila. Mm. Znači, najjeftiniji drugi automobil je bio $6,000. Wow, to je dosta, da, da, da. Znači, 2000 je bila razlika. Sad, tu su bile neke razne, ja nisam istoričar i ne znam koji su to bili dogovori između Amerikanaca i naše vlade ovde u tom trenutku, ali svakako smo mi za manje para prodavali ovde i onda nekako je uspevalo da se prodaze, jel tako, u Ameriku po toj ceni. Svakako nije bio neki veliki komercijalni, čini mi se, uspeh u smislu novčani i ostalo, ali je bila dobra priča. Da, da. Ljudi su ga kupovali kao drugi, tako se prodava, kao drugi automobil, automobil za nabavku, automobil za to prosto da se po gradu, da ga parkiraš lako, da studenti imaju i ostalo. Međutim, problem je bio što zapravo, kažem, Jugo se nije nadograđiva, ljudi kad kupuju prvi automobil, hoće kupiti drugi. I samim tim Jugo nije imao ništa da ponudi posle toga. E sad, prvih tih pola godine postojala ogromna, ta kažem, Jugomanija zbog cene i prosto ljudi iz siromašnijih grupa u Americi su ga kupovali. Da. I onda se dogodio članak u Consumer Reportsu posle pola godine koji je rekao Jugo je okej, ali Jugo je prosto, ne radi mu dobro kočenje, ne znam, nema air conditioning i ostalo, i ljudi su verovali tom reportcu, i onda je krenuo zbog toga da se prave i šale na račun Juga, komičari su ga preuzeli i on je odjednom postao, što kažem, veća priča nego automobila, to je da mnogo ljudi zapravo krenulo da ismeva Juga zbog svog izgleda, on je najmanji automobil na putu u tom trenutku, gde su svi oni mekovi kamioni, gde su putevi široki, da, gde da. Su zgrade velike, ti imaš jedan mali automobil koji zahteva vreme, u smislu, on ti se kvari neprestano. Znači, pola godine traje Jugomanija, jer pola godine Jugo traje dok se ne pokvari. Da, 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 da. I samo što kod nas ljudi vole da čačkaju svoje automobile, da popravljaju, da prosto u Americi, kad nešto kupiš, očekuješ da radi. Tako da, to je nekako... Barem u 80-ih godina. Barem 80-ih godina, da, tako da, da. Je. I to je nekako dovelo do toga da... I onda Jugo postao sprdnja, postao je... Krenuli su da ga dele šakom i kapom, pravili su, kao on je bio, kao drugi automobil, u smislu, znači, bile su akcije, kupite Cadillac, mislim da je Cadillac, za $19,000 dobijate Jugo za džabe. Da, da, da. Kao ne mogu da se ratosiljaju. Da, da, postoje kao privezak. Ono, postoje da, da. Bukvalno privezak uz automobil. Da, da, da. I onda su postali kretati šale kao, koja je razlika, ne znam, kako zoveš Jugo na vrhu brda? Čudo. Da, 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 da. Kako da Jugo krene od 0 do 100 za 16 sekundi, tako što ga gurneš niz liticu. Da, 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 da. Ne znam, koja je zajednička spojenica između Juga i Kade? Ne želiš da te vide u javnosti ni jednom i drugom da izlaziš iz njega. Da, da, da. Prosto da, da, da. Tako, on je postao i tada su ga sprdali. Ali ono što je zanimljivo danas, što smo mi otkrili na ovom putovanju, to je da ga se ljudi izuzetno sećaju, to kažem, sa nekom setom, jer on je sad postao
toliko obrnuo igricu. Da, da, da. On je kroz pop kulturu zapravo njegova najveća vrednost je to što je bio šala. Da, i to što je najgori automobil. I to što je time postao simbol jednog vremena. Simbol vremena, simbol neke jednostavnosti. Jer ti na jugu, ako ti otpadne kvaka, ti je vratiš. Da, da, da. Znači, Miro Kefor, čovjek koji je uvezao automobil 84. na sajam u LA prvi, on je stao na krov da ga reklamira. On je uvezao crveni, plavi i beli na sajam. Imao je mesto na sajamu pored Mercedesa. On je stao na krov da bi kao rekao, evo ga Jugo, novi automobil, novi automobil. Stao na krov i ulubio krov. I onda je ušao unutra u auto i rukama digao krov. Da, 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 da. I njegova glavna reklama u tom trenutku je bila, da li ovo možete na Mercedesu? Pa istina, brate, ništa nije lagao. Znaš, ako možeš da rukama, kaže, čulo se blob, da, da, i kaže, krov se vratio. Da, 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 da. Znaš, meni je tokom vožnje mi otpadala ova za... Ručka za prozore. Za prozore. Ja sredinem levo, ručka otpadne. Da. Ja uzmem ručku, samo oko vratim nazad. I radi. Znači, dogodilo mi se to da upalim, znači, kazaljka za gorivo. Da. Stoji na pola. Ja, kad je ugašeno svetlo. Da. Ja upalim svetlo, kazaljka za gorivo je puna. I onda sam bilio po zonu. Da. Znači, ostane vam bez goriva, samo upali svetlo. To i magično si ga napunio. Magično si, znači kao, šta je to? Da, da. Nama je krenuo, nama je ovaj za speedometer, nam je riknuo, samo je krenuo da urla na nas u nekom trenutku, usred ne dođe u Ohio, da. Znači ne radi, i mi smo ga samo isključili. Znači, tek ste krenuli, ono, iz Njurka, posle Njurka ide Ohio, to je prvi stage. Ide još, išlo je da, ali kao na početkom putu, samo ga isključiš. Kao, ne radi ti, šta će ti? Da, a sad, gde ste našli Juga? A, da, da. Juga smo našli u Pensilvaniji. Znači, imali smo problem sa uvozom našeg Juga, jer ti da bi uvezao stvari u Ameriku, za razliku od obrnutog procesa, ti moraš da imaš određene EPA papire. EPA papiri su papiri koji ti omogućuju da je Jugo prošao, odnosno bilo koji automobil da je prošao emisije, te standarde, da prođe carinu, da prođe to što je sa Jugom dosta ume da bude nezgodno. Jer kao da ne znaš šta dobijaš i koliko god ga ti sredi, on prođe tehnički kod nas, ali da li će proći je papire ili ne, ozbiljno je pitanje. Međutim, Jugo, što kaže, jeste oldtimer i on samim tim bi trebalo da ima drugačiju vrstu kontrole odnosno na sadašnji automobil. Međutim, ono što mi saznali 7. jula, a trebalo putima 15. mi smo imali Juga ovde. Znači, mi smo kupili Juga u Kragovcu za 500 evra od dečka koji je kupio za 490 evra pre toga i prodao ga nama za 500. Koji je koristio da ide na selo iz Kragovca da prosto da mu bude za 12 km napred-nazad. Da. Mi smo sredili tog Juga u selu Janošik. Dali smo ga Janku, majstoru koji je specijalizovan za Juga ovde. Mi smo sređivali, snimali smo proces sređivanja, crveni Jugo. Moja porodica je vozila crveni Jugo, moj tata je vozio crveni Jugo. Crveni Jugo je crveni Jugo. Crveni Jugo je crveni Jugo, da. Razumeš? I, ovaj, i ja sam želao baš tog crvenog Juga, 55-icu. I oni, mi smo njega sredili da bude u prihvatljivom stanju, stvarno. Da kad kažeš, da kad ga voziš, naravno, menjač se za glavi se upravo i ne može da ga... Ali on je nekako vozio. Međutim, dogodilo se to da 7. jula, uprkos našim dogovorima sa špediterima, da ga pošaljamo prvo brodom, pa je to propalo, pa smo čak i avionu htjeli da ga pošaljamo, jer postala ta opcija. Međutim, nama samo rekli 7. jula, slušajte, mi ne možemo da garantujemo da će on proći EPA proceduru i čak i ako prođe, potrebno je 6 nedelja da čeka. Wow. A ti subotom i nedeljom plaćaš ležarinu na carini. Da. Tipa $1000 dnevno. Wow, tolika, wow, to je baš velika. Ja tih dana sam u kontaktu sa mehaničarima, u kontaktu sa špediterima, u kontaktu sa ljudima sa carine. Znači, kao moj život postaje stvarno jedan ono sitkom, da ja koji ne znam ništa o kolima. Znači, ja znam da vozim, da. I to mislim da radim sasvim pristojno, ali ja ne znam ništa, ja odjednom postajem, kako ti kažem, osoba koja sad odjednom uči EPA papire, uči ovo emisije. Ne. I 7. mi imamo kartu za New York 15. jula. Da. I ja 7. jula odlučujem da brzo zovem Nika Bygrave-a. Nick Bygrave je čovjek kojeg sam pre toga upoznao preko članka na New York Timesu. New York Times je 2018. godine pravio članak o ljudima koji dalje voze Juga.
Ok. Zašto? Šta im je bila cilj? Znači, pogledao sam ko je radio nije novinara sa naših prostora, njihovi neki, odnosno kako zapravo Amerikanci održavaju priču u jugu dalje živo. I zašto cena mu raste. I ja sam preko Facebooka našao... Kako zove taj tekst iz New York Timesa? A, ovo ne mogu sad setim. Ne mogu sad setim. Znači, ajde ti probaj da nađeš Mare, pa da kažemo da. Ljudima ko žele. Nick Bygrave. Znaš, da. I on je zapravo mehaničar iz Ohaja. Zapravo prodavac iz Ohaja. Uh-huh. On radi u firmi koja zove Midwest Bayless i to je firma iz Columbusa, Ohaja, koja je specijalizowana za prodaju Fiatovih delova, ali samim tim i Jugovih delova. Wow, okay. I oni su jedini, zapravo i dalje imaju Jugo delove u originalnim kutijama iz 90-ih, iz 80-ih. Ti kad uđeš u njihov stacionar, tamo su bukvalno, imaš tablice, svetla, sve je kako je stiglo 80-ih, tako i dalje stoji. Bukvalno u kutijama koje nisu ni prašnjave jer su čuvane. Da, da. One da. Su samo stare. I to da. Je neverovatno da vidiš zapravo u Ohaju. Da. Znaš, na šta je Ohaju? Ništa. Znam, bio sam u Ohaju. Mislim, bio sam u Ohaju. Da. Kao i ove, ja sam... Farmeri. Farmeri. I Nick je dečko 28 godina. Farmeri i Dave Chappelle. Tako, i The National Band. Da. I ja sam zvao Nika, kojeg ne znam. I bio sam fazonom, slušaj, ja sam našao, on je moje godište, ima brkove, ima neverovatan glas. I čudno je to. Čudno je, znaš, kao, izgleda kao čovjek od 40 godina, a zapravo ima 27 i fenomenalan, divan tip. I ja sam neko ošao dovoljno sigurno da mu kažem, slušaj, mi treba da doletimo za 7 dana. Mi nemamo juga. Nama film kreće. Mislim, kako da kažem, imamo produkciju iz New York. I ja rekao, ja sam našao u Chambersburgu, što je Selendra u Pensilvaniji, ja sam našao juga koji prodaje neka porodica za $3,800. Dobra cena, vrat. Šta ti misliš o ovom jugu? Poslao sam mu link za juga, on je rekao, ja stvarno ne mogu tako da ti kažem. Moram da odem da vidim. I on je seo kola... U juga? Ne, on je seo u svog tipa Fiata. Vozio se 500 km. Wow, kakav car. Tamo 500 km nazad. Nije tražio ni jedan evro, osim da mu pokrijemo 50 evra gorivo. 1000 km vozio da bi nekim Srbima, koje ne zna, rekao da li je jugo dobar. Wow, kakav lik, svaka čast. I on je išao i vozio i bio stvarno, ja ne mogu da vidim šta radim. Kao, ko su Srbi i zašto ja ovo radim? Da. Ali dovoljno ludo da proba, da. I onda je otišao, rekao, jugo je, pazite, jugo je u okej stanju. Samo sekundu, si našao članak, Mare? Evo, našao sam neki iz 2021. Sad ne znam. Moguće, da je to. They love the car that people love to hate. Tako je. Kako si rekao? They love the car that people love to hate. Eto, they love the car that people love to hate. They love the car that people love to hate, ne. Tako je. To je članak gdje ima još par ljudi zapravo, ali meni je Nik delovao najpristupačnije, tako sam njegov kontaktirao okay. Odmah. I onda smo mi zapravo u Pensilvaniji, kad smo sleteli, otišli smo u Pensilvaniju, odmah iz Njujorka. dakle, znači kako se stvari nekako bizarno poklope. Prvi intervju koji smo imali sa čovjekom koji nam prodaje juga, je zapravo sa čovjekom koji ne može da govori. Jedva čekam film, majke. Jer je nedavno operisao rak grla. Wow, horror, da. I on ima onu rupu u grlu. Da. I sad ti dolaziš i pa znam si čekaj, ja sam sad u Selendri u Pensilvaniji, došao sam koliko je toliko i treba da imam intervju sa čovjekom koji ne može ni da mi kaže da li je u dobrom stanju ili nije. I sve vreme ti zapravo nekako ti igra brk, ne zbog toga što imam bolestan, nije to stvar. Nego kao, koliko je ovo glupo. Da, ali to je, mislim, viš kako je bizarno, kako je čudno, kako se povezuju zapravo apsurdne situacije, komični efekti apsurdnih situacija sa onima čemu smo govorili sa tvojim romanom. Jeste, ali kao ne možeš izbeći, znaš kao, ti možeš obraćaš kao tužnu stvar, ali zapravo ti kupuješ od čoveka juga, s kojim treba družiti intervju, kao zašto mu, otkud mu ta juga, treba da bude neki početni, da kažemo, ono, kamen, temeljac na kojem će bazirati film, i dođe da radiš intervju i čovjek ne može da govori. Da. I kako ste rešili taj problem? Pisao? Pa, nije pisao, nego ja sam shvatio u nekom trenutku da može da klima glavom ovako i ovako, da. I ja sam onda postavljao pitanja da li misli da će ovo uspeti, on kaže ovako. Da. I onda čim krenem da postavim pitanje koje je malo elaborativnije,
shvatim da prosto ja nemam odgovor, ne može onda da odgovor, osim da se smeška. Da, nije da i ne. Da. Nije da i ne. I onda imao ženu kao glasnogovornicu, tako da ona je uspevala da, da neke stvari kaže, ali onda oni ne zna informacije, jer oni ne, znači oni, oni se dalje privikavaju na njegov prirodne govorenja. Da su, oni, da su oni uigran tim. Znači on je operisao grlo pre tri nedelje. Tri nedelje pre toga, da. Znači, tri nedelje pre toga, razumeš? Da su oni uigran tim kao muž žena, da je on mute čovjek od starta, pa da znaju. Ne, oni da, da. Ne znaju kako se snađu u toj situaciji. Da, i njima je nova situacija. I njima je nova, još i kamera tu. Wow, ludilo čovječ. Tako da, iz Pensilvanije... Ali čekaj, ti nisi znao da on ne može da govori prema što je stigao kod njega? Pa ja sam znao, ali, ali to je bila, kako ti kažem, ja nisam znao do koje stadijuma je to. Nisam razmišljao, nije mi to bilo. Samo je rekao, Nik je rekao, slušaj, ovaj čovjek je divan, ali, ali kao prosto imao je rak grla. Da, da, da. I to je sve. Međutim, onda, sad, taj jugo je zapravo američki model juga. Mm-hmm. To je model iz 90. i on je crn. On je kompletno crn. To je, znači, svi koji znaju juga, to je jedini crn jugo koji su ikada videli. Ja ne znam koja je farba tog juga u crnoj. Znači, gledaju ljudi gdje originalna je farba. Dakle, ja, mi smo imali crnog juga. Čekaj, to je fabrička crna. Fabrička crna. Kobalt crna. Ludilo, da. Zašto je, kako je, znači, to je sumanuto. On izgleda kao neki ozbiljan bad boy. Da, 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 da. Znaš, kao, baš je frajer, jebate. I ima ona svetla koja su ona italijanska. Znaš, to nije su juga kao svetla. To su ona italijanska svetla, ona onako ravna, onako malo mafijaška. I napravimo nekomu, napravio rupu na krovu. Znači, on nije kabrio, ali ima rupu i onda crveni, crveno staklo. Koje čini samo da ti bude još toplije. Da, da, da. Da ti sunce ti udara na teme. Da, da, znači imali ste ono. Znači, ja sam imao trenutke gdje sam bio slavno, ja ću umreti. Jer sunce, kaže, ja ne znam ko je to smislio, da, da. Ali direktno to je rupica ovakva koja ti otvoriš crveno, a pritom da... A sa strane su prozori ljubičasti. Znači bordel totalni. Bordel. Znači mi smo imali seks shop u jugu. To je apsolutni ono seks shop bio. I onda, znači, ti to otvoriš, naravno, ovaj, pa ti sunce to udara, ali, ali se, vezuješ se ne sa pojasem koji je normalan, nego sa pojasem koji ima dva. Kao da si u race caru. Aha, kao harness oni. Znači, kako imaš jedan pojas koji ti je donji. Aha. I njega vežeš. Ja imam to na snimku. Ja kao u avionu ono što vezuješ. Ja nisam znao da se vežem. Znači, meni je čovjek s rakom grla mi je pomagao da se vežem, nisam znao. Znači, ja sam ušao u kola i kao gledam i kao nešto mi, brate, ne ide. I imaš gornji deo za vezivanje koji zapravo ti je onaj gde ubacuješ je u vratima. On ti nije, on je na ovim vratima koji se otvaraju, ti ubacuješ oko jedan kao da ulaziš u race car. Juga pališ na dugme. Na dugme se... Znači, ubaciš ključ i imaš dugme koje pritisneš. Da, da, kao moderni automobili. Pa mislim, da. Kao na moderni automobili. Da, da. Čekaj, to je fabrički bilo tog, iz tog perioda, kao na dugme? Ili to kasnije? Mi smo posle toga imali intervju sa Tony Siminerom, čovjekom koji je radio na američkom jugu, u Jugu Americi. Bio je potpredsjednik toga. On je rekao, takvog juga nikad nije vidio u životu. Šta je, kako, šta su oni uradili? Ko je to i šta radio na Jugiću? Kako su to uspjeli da urade? Da, meni da. To nije, na kraju smo imali, dobili smo još jedno dugme među vremenu, tokom puta, jer nam se, sad da ne objašnjam što se dogodilo, ali se kvar dogodio sa fuel pumpom i sa žicama. Pumpom za gorivo, da, okej. Sa pumpom za gorivo i sa žicama i mi smo na kraju imali dva dugmeta. Znači morali smo da, jedno crveno dugme i jedno crno dugme. Aha. Crveno, kad uđeš u kola, crveno dugme klikneš na gore, mm-hmm. da bi se upalio fuel pump. Znači, nama se nije fuel pump palio manuelno, ovaj automatski, kao da, svim normalnim kolima. Ne, mi upalimo naš fuel pump da. I onda upalimo dugme da bi se auto upalio. Wow, wow. Još kad moraš da daš sauh. Da. Viš, ne, sauh nije postojao. Nije postojao. Nije postojao. I onda smo, znači, to je bio zapravo naš početak, ali imali smo... Čekaj, vi ste iz Pensilvanije, onda s tim jugićem se vozili nazad za New York. Tako, to je bila prva vožnja. Znači, prva vožnja zapravo uopšte nije bila iz New Yorka. Ne, prva vožnja je bila Pensilvanija, New York, ja sam ga vozio i posle 5 minuta smo samo čuli ovako zvuk. I ja kao, ovo, okej. Okay. Aki pored, i Aleksa kao, pa kao, ne znam, valjde. I samo kad vozimo normalno, ništa. Kad skrećemo u levo, čujemo... kao 5 minuta, brate. Da zovemo čoveka, da ga pitamo šta je, kako da ga zovemo čoveka, mislim, ne zna da govori. Ništa, mi izađemo iz kola, sva sreća, ovaj u kombiju iza ras je primetio da je iz nekog razloga desna guma veća od ostalih. I ona pritiska zapravo ovaj karoseriju. Aha. I kad skrećeš levo, kad je nas troje nazad, kad je dvoje, se ne čuje taj zvuk, ali kad je troje,
pošto Alex sedeo sa snimatelju u sredini, ali gledam, moj desni guz bio malo više na, na gumi. I, kako, i onda, onda smo razvaljivali tu karoseriju i zapravo tako počinju, tako što smo čekićem razvaljivali da bi odvojili od gume. Wow. Tako da zapravo ta prva vožnja je bila dosta za mene traumatična, jer smo se vraćali oko 2 ujutru, to je 4 sata vožnje. I ja se prvi put snalazio na putu, a oko mene kamioni, mekovi. Ja se osjećam kao, kao da se vozim na trotinetu. Da, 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 da. Stvarno nije prijatno. I pritom imaš one retrovizore sa, gde ti trebaju isključivo ono oči koje su ti ovde. Da, znači da, da sam puž, video bi te retrovizore bolje. Da, da, da. Ili da sam konj. Da. Ali kao čovek sa 2 oka koje gledaju ovako, ja retrovizore moram da ili gledam na put ili gledam u retrovizor. Ali ovako. Da, da se odmakneš unazad i da ja, pogledaš. Ja ne znam ko je to smislio, da budu ovako retrovizori. Da, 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 da. Kao, ajde da uradimo sve što je moguće da zapravo učinimo ovu vožnju specifičnom doživljaju. Nemogućom, nemogućom zapravo. Ali moguće, mi smo stigli do LA. Da, jeste. Ovaj, sad ono što je meni, naravno, svaki put kad vidim ono road movie dokumentarac ovaj, ili road movie prosto, to je, to je jedan format koji je meni strašno zabavan. Da. Strašno je zabavan zbog spontanosti, nepredvidivosti i autentičnosti onoga što se dešava i zabavan je zbog transformacije likova vrlo često. Znači, ljudi kad krenu na putovanje, krenu sa jednim, na jedan način, s jednim ciljem, s jednom vizijom negde stvari i ti vidiš zapravo dinamiku i promenu ono, ne samo njih samih, nego njihovih uzemnih odnosa i ljudi koji zapravo dođu promenjeni iskustvima koje su doživjeli usput. Ono što je dodatno ovaj, uzbudljivo kada je ono, severnoamerički kontinent u pitanju, posebno kad ste išli ono, od New Yorka do LA-a, kako ga zove Red Eye Flight, znači išli ste znači, od istočne do zapadne obale, ovaj, od Atlantika do Pacifika i to kroz celokupan severnoamerički kontinent, to je a to je priroda koju ti vidiš kada se voziš usput. Znači to je za kameru, za snimanje dokumentarca apsolutno zlato. Ovo je čist sek za kolor korekciju. Da, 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 da. Znaš, da, da, kada da, da. Krene, se radi kolor na ovom, pa onda samo u nekom trenutku dobiješ sve crvene boje New Mexico. Da, da, da. Dobiješ da. Svu pustinju Nevade, imaš tu žutu, pa dobiješ najzeleniju moguću zelene u zapadnoj Virginiji. Da, da. Dobiješ oko Michigana i Wisconsina šumetine. I dobiješ žute, ono, žuta polja ničega Kanzasa. Da, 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 da. Dakle, vi ste zapravo išli ono što je u suštini ruta 66, niste ruta 66, znači... Ne, dakle, išli... mi smo išli zapravo... New York, Ohio. Cik-cak. I to ću zapravo da ti pričam o tome, si rekao si kao, kako se promene stvari i šta zapravo znači road trip dokumentarac. To znači jednu ogromnu prilagodljivost trenutku. Da, da, da. Dakle, moram da ješ ultra fleksibilan. Ultra fleksibilan. I tolerantan. I tolerantan i ultra prisutan. O, da. A to je da znaš da je kamera sve vreme tu. Ja se budim, stavim bubicu, odem da spavam, skinem bubicu. I sve što vidiš, mora da vidi kamera. Mm. I to je ono što je zapravo bilo Iscrpljujuće. Najviše iscrpljujuće. Najiscrpljujuće. Ne kaže se tako. Jeste, najiscrpljujuće. Bilo je najiscrpljujuće. To je bilo najiscrpljujuće. Tako je, tako da. Se kaže. Idemo dalje. Idemo dalje. Dakle, to je bilo najiscrpljujuće, što znaš da samo kao ne smeš da propustiš ništa. I sve što propustiš ne možeš da rekreiraš, jer niti smo mi glumci, niti te situacije možeš da... Da, dakle, mi smo izabrali da budemo, ja sam izabrao da budemo akteri, mi filma zapravo, odnosno da naš put takođe bude jedna vrsta, jedna linija priče, druga linija priče, naravno, kažem, naš put i naši doživljaj 2023. 30 godina nakon što je ovaj auto stvoren ili 30 godina nakon što je posljednji jugo vežen, kako to danas izgleda i koja je danas percepcija tog juga kada prolaziš Amerikom, zapravo... Jugo je stvarno zvezda, mislim, nama su ljudi prilazili svud i druga linija priče su bili ti intervjui sa ljudima koji su ili istoričari ili, ili ljudi koji su vozili Juga 90-ih ili ljudi koji danas voze Juga bez ikakvog razloga osim što su ludaci. Da, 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 da. Entuzijasti. Entuzijasti. Tako da to su nekako spajali smo sve vreme te priče i šta je on danas, šta je on bio nekada, kako je to uopšte... izbog čega je Jugo bolja priča nego što je automobil.
I, ali naš, znači, naš put je počeo to, Pennsylvania, New York, onda smo išli u Baltimore, jer to je prva luka gde je zapravo Jugo stigao, 84. A, dakle, napravili ste tu vrstu ture, okej. Okay. Pa da, znači smo u Baltimore, tamo je stigao iz bara, 84. Nakon toga smo išli u Washington, jer prosto ne možeš da... Znači, to je onaj, kako ga zovu, Pacific Northwest, ne? Pa, pazi, onda smo išli tako, onda smo išli kroz Virginiju, zapadnu Virginiju, aha, smo išli na mesto, ja sam našao mesto koje se zove Accident. I onda je bilo zapravo zapravo da, to, da ljude koji imaju, kojih postoji 50 u tom seocu Accident, da nekako povežem i tu priču, da li je Jugo Accident, da, to je Selendra u Marylandu, da, na granici da, da, s Pensilvanijom. Nakon toga smo išli u Columbus, gde smo sa Nikom Bajgrevom da, da, se susreli i tamo nam je prvi kvar se dogodio. Srećom. To dobro, ste vi prošli do prvog kvara. Pa da, jer, jer mi smo išli na starim... bez kao kontrole neke već. Smo... Čekaj, jeste išli autoputem ili ste išli magistralnim putevima? Kako kad? Zato što se autoputem ne vidiš ništa, ali na magistralnim tako putevima je, vidiš ludila. Bukvalno smo menjali kako kada, aha, jer nekad treba samo brže da stigneš, nekad ti da, poenta, zapravo West Virginia, zapadnu Virginiju smo bilazili bukvalno kroz šume. Mm. I tokom noći. I to je ludilo koliko je lepo. Ludilo. Ali imaš taj stalno osjećaj, ovde su potencijalni ono serial killers. Da, da. Jer, a dobro, i divlje životinje. Pa i divlje životinje, ali toliko si navikao da vidiš, jer mislim... To je ona kulturna kontaminacija Hollywoodom, brate. Jer to, kad vidiš tolika prostranstva šumska, mislim, da, kuća, pa onda 20 km pa kuća, ti sve zvano, bukvalno iza bilo kog drveta može za neko da bude. Da, da. Jer stvarno ne znaš šta drugo... Da, mislim, to ljudi, ljudi koji nisu putovali ne mogu da shvate koliko su to velika prostranstva tamo. Ogromno. I koliko zapravo Amerika uopšte nije nastanjena zemlja. Ne, ne, ne. Znači imaš delove koji su prosto samo... samo ne, nema, nemaš ni signal za mobilni telefon, nema repetitora, nema ništa. Samo ne, prolaziš kroz ništa. Znači, a, oni nemaju... To, to je mene bilo nevjerovatno. Ja sam bio u predelima bez signala po 2 sata, 3 sata, 4 sata. Znači ti da, se voziš i kao nema signala. Nema. Znači ti si na mreži njihovoj. Imaš one, imaš one znakove, poslednja benzinska pumpa tako narednih je, tako je, 50 km, 100 km. Između, ima delova između 120 km bez pumpe. Ne. Što mislim, nije neko nas čudno, i Miloš Veliki nije imao pumpe. Ali, ove, pa nema do Čačka i dalje ni jednu. Ja mislim da nema, tako ima teko Čačka. Teko Čačka, Čačka, pa da, tako da, eto, mislim, i mi smo Amerika. Da. Ali, ove, nakon toga smo bili to u Columbusu, 10 godina, prvi naš kvar, mislim da smo ostali onda par dana radili priče sa Nikom, Bajgrevam i tako dalje, ali ti sm, tu smo zapravo prvi put videli da potencijalno će imati problema. I pitali smo ga šta miškao, ćemo uspjeti do kraja. Bezono, slušajte, znači, motor se već pregrejava, a vi ste na najnižoj mogućoj temperaturi tokom puta. Mm. I treba da idete u Dallas, gde je 45 stepeni, treba da idete u Las Vegas gde je 45 stepeni. Kroz pustinju, da. Kroz pustinju, kao ja ne znam što da vam kažem. Mislim, da, prosto... Kroz Death Valley. Kroz Death Valley, kroz... To je tipa najtoplija pustinja na svetu. Pa da, to je užasno. Mislim, ti tamo gubiš dah, ti si bio, je li tako? Da, da. Ja sam, i ti stvarno gubiš dah, izađeš iz automobila koji nema klimu, znači mi nemamo klimu. Da, to je ludilo, imamo, da. Imamo ovo ludilo od stakla crvenog. Da, da, ja sam bio klimatizovan na auto koji nije imao crvene i ljubičaste stakla, da. Da, da. I samo, ali... I u to prostornom i brzom i velikom automobilu sam bio, da. To je stvarno stvorilo neki strah kao nama, ali smo bili za onom, prosto idemo dalje. I kao, kako izgleda kuvanje u pustinji u jugiću bez klime? Pa birali smo da putemo ono 6 ujutru, 7 ujutru ili u 7-8 uveče. Jer ne možeš. Mislim, nemoguće. Mm. Ja sam vozio jedan deo samo od... Kad smo imali te neka ponavljanja scena u Dallasu sa Jasonom Vujićem, pa smo ga vozili po gradu i ostalo na 45 stepeni. Aha, znači imali ste i ponavljanje scena ono, za dokumentara. Da. Pa, malo ga ponavljaš u nekim trenucima. Fingiraš. Fingiraš, praviš. Jer mi smo koncipirali dokumentarac. Da, on jeste dokumentarni. Ali... ima elemente neigranog u smislu... Cinema verite. Tako je. Prosto da, smo snimali kao da je film, a ne kao da je reportaž. I bilo nam je bitno i kako nameštamo kadrove, iako smo snimali uvijek trenutak, ali smo imali, Aleksa i ja, smo imali dogovor pred samog snimanja, to je prosto da on prati kamerom iz ruke najčešće, osim ukoliko nisu neki statični, dugi kadrovi, pejzaža. E da, to me zanima. Šta ste od opreme koristili zapravo? Znači, koristili smo Sonyjevu kameru. Koju? Ah, sad sam zaboravio sam. Okay. Koje... Sad je ono malo stručno, da, stručni razgovor, izvinjam se svima na... Zaboravio sam, zanima, jer da, ja nisam, pazi, ja dolazim iz sveta... teksta. Teksta.
I kada Aleksa je pričao o kamerama koje će koristi, ja sam ga slušao napola. Ali sam, ali sam mu duboko verovao da u onom šta govori i u njegovu zapravo stručnost u biranju opreme. A mnogo je radio test pre toga. Imali smo nekako, da li će biti Blackmagic, da li će biti Sony, na kraju smo taj Sony izabrali. Posebno zbog noći. I zbog noći, zbog toga što je imao, ne znam, sad ja lupam, sad, stvarno da ne idem, ali kao autofokus je imao, jeste, pa je... Da, onda su možda ove FX trojke ili tako nešto. Moguće, nisam sad siguran, okay. Možemo da vidimo posle, stvarno nisam siguran, da. Ali znam da je, znači imao je kao rig, imao je kameru, imao je 2-3 objektiva. Shoulder rig, misliš? Da, shoulder rig je imao. 2-3 objektiva, imali smo mi za zvuk, smo imali 3 bubice. Za vas i tako je, znači na koji si išao na Zoom, onaj četvorku, da. I imali smo boom. I, standardno. Da, s tim što je bubice sve vreme, znači ja sam imao tu bubicu. Krčala. Mislim, zapravo ta treća. Ja ne znam, brate, zašto toliko može biti komplikovano? Evo ti Mare, pitaj Mare, ta struja ume da zajebava kada je zvuk u pitanju ozbiljno. Zvuk je muka uvek. Da, pogotovo, onda imaš kao... Imaš kablove, imaš resi... To je, mislim... Radili smo sve iz... Znači, kao... Imaš kablove koji su tanki, koji su osetljivi, pa imaš male konekcije koje zajebavaju, pa imaš receivere koji mogu da zajebavaju iz milion razloga. Tako je, imaš frekvencije, pa menjali smo, sve smo radili, to je različito u Americi i Evropi. Frekvencije, interferencije, brate, šta hoćeš. To smo imali često, jer ti kad prolaziš pored recimo Bele kuće, da. Ili tih tako delova koje su... Ti samo šumove čuješ. Mi smo imali toki vokije s kojim smo komunicirali, samo čuješ od jednom policajice. Da. Ti se ono strava, vrati. Ono kao osjećam se kao u The Wire. Da. Ali, i onda ne znam, bubica stavimo, depe mu gulica sve vreme na antena, razumeš, pa to bude neprijetno. Ali, znači, to je bilo zapravo dopreme smo nosili. Uvek smo koristili rasvetu koja je nepostojeća, odnosno koja nam pruža dan. Da, okay. Ali smo imali i dva svetla za slučaj da... radimo neki setting, jel tako, unutra, koje su ona mala, to su ona lightsaberi, bukvalno. Da, kao ovi ovde Amarani, na primjer, sa stranom. Da, baš tako. Tako, da. Baš tako svetla i to je nekako bila celokupna. Imali smo cilj da imamo što manje opreme, da bi bili što fleksibilniji. Skeleton crew. Da bi bili što... Sad, Aleks je zapravo imao najteži deo posla, on je i namešto svoju opremu i radio kao dit posle sa prebacivanjem materijala svaki dan, jer ti imaš mnoštvo i mnoštvo. Snimali. Da, 4K, da, to je onda, ali to zapravo materijala. Smo imali, koristili smo zapravo ove hardove koji su po 2 terabajta, SSD-ovi, i onda smo, mislim, imali smo varijantu, jer bio nam je strah što da radimo sa materijalom na putu, mi svaki dan smo prebacivali, zapravo Aleks je svaki dan prebacivao, i svaki nas mora zvuk. Či on je zapravo imao dupli posao, brate. On imao... Kad vi svi legnete, on mora da kroz materiju mora da ga sortira, ga prebacuje, ga proverava da li je sve okej snimljeno. Da ga proverava da li se čuje, da li je ovo. On je baš radio kao konj i izdržao kao konj. Mislim da sve vreme zapravo zadrži fokus. Imali smo, da, znači to su bile materijale, imali smo kao 3 kopije, 3 backupa. Jedna je bila stalno kod mene, jedna kod njega, a onda šta god da popunimo, šaljemo za New York. Da zapravo uvijek imamo jednu koja je stacionirana. Da. Ja. A kao šta ste poštom slali? Da. Wow, znači koliko ste para potrošili na ono SSD-ove. Pa nije mnogo, jer ti zapravo, znači, put se završio sa... Kad kažem slali im ste materijal, ste fizički šta na hard disk snimiti i pošaljete hard disk. Tako je, ali kad ga popunimo. Kad ga popunite, ali da, ali koliko ste hard diskova potrošili? Zapravo malo. Zanimljivo. Mi smo trošili 3 hard diska. Okay. Mislim, SSD-ovi nisu jeftini. Ono, ali je to bilo najbolje, zapravo samo smo 3 harda imali po osobi. I tako da sve je tu zapravo stalo na, strava. To. Ali ono što te kažem za prilagodljivost, znači nama se dogodilo to da recimo 20. dan puta nama je transmisija otišla skroz. I to se dogodilo na putu između Chicaga i Nashvilla. Okay. I mi smo spavali u Terre Haute, se zove mesto u Indijani. Opet neka selendra. Dobro, da, ili Indijana, odno posle Illinoisa. Da, znači ide Illinois, pa Indiana, pa Kentucky, pa Tennessee. I malo smo samo očeli tu Indianu bili, međutim nama se to između... Terre Haute-a Indijane i Nashvilla nam se prosto auto je stao. Jer, mislim, zapravo nije stao, nego se zaglavio u rikvercu. Iako rikvert nismo koristili. Znači, on je samo, on je danima pre toga, on krene da ispada iz pete,
tokom vožnje i ja ga samo gurnem nazad. Samo sam čuti, brate, ovo ide, neću još da razmišljam, nemam para, nemam vremena, da. Idemo dalje, imamo priču koju treba pratimo. I on ispadne iz pete, a tokom puta ja ga vratim u petu. Ispadne iz pete, ja ga vratim u petu. Ispadne, ja ga vratim. Sve do trenutka dok samo nije ispao, je li tako, kako, do kraja. I to se dogodilo opet usred noći i onda smo otišli u Nashville, tam mislili smo šta je možda, da li kvačilo, da li je to. I rekli su nam u Nashville kao imate problem koji nije toliko težak mehanički, ali problem jer nema delova. Mm. Nemamo šta da radimo sa, znači, transmisija, odnosno menjač, ceo vam je otišao, verovatno zbog ulja u menjaču, šta god, i mi nemamo drugu transmisiju da vam damo. Znači, to je najveći problem zapravo juga, je što nema delova koje, to je okroma znači, transmisija, odnosno menjač, da. Je srce. To je kao da, kao bukvalno da menjaš ono, ovoliki deo. I u Nashvilleu, u celom tom okrugu oko Tennessee-a, nema nijedna transmisija. I mi smo bili zaglavljeni par dana tamo u Nashvilleu, kada se javio Bosanac iz Ajove, Alen Rizvanović, koji je pozdrav rekao, za Alena Rizvanovića. Pozdrav za Alena Rizvanovića, koji je rekao, a što me niste zvali u vaš dokumentarac? Mi kao, pa prosto kao nije nam Ajova bila usput. Da. Kaže, i onako naš besno te zove, sa autoritetom. Mm-hmm. Kao, dođite odmah u Ajovu, kao, 1000 i po kilometara. Ja ću da vam, imam ovog Jarana Hasana. Da. I mi ćemo da vam damo našu transmisiju iz našeg juga. Wow. Oni imaju par jugića koje imaju. Imaju jednog baš i kaže, koliko brzina imate mi kao 5? Kaže vam, sad ćete imati 4. I mi na trailer, odnosno na prikolicu, 1000 i po kilometara se vozi. Znači, mi smo se vratili iz Illinois. Illinois i Iowa, sve ono pored drugog. Nam je bio plan da idemo u New Orleans posle toga. Mm. Da prođemo Mississippi, da prođemo Memphis, odnosno iz Tennessee, da prođemo Mississippi i da spustimo u New Orleans. Međutim, eto kako se događa, nema nigde transmisije, odnosno menjača, i mi idemo 1000 i po kilometara gore. Wow. Moramo da šlepamo. Vi ste se, znači, šlepom vraćali nazad. Nazad, bukvalno smo odvozali dole i vratili se gore. Ja, koliko ono dosadnih sati je tu bilo, vrat. I onda se voziš, i onda si, ja ne mogu, šta se događa ovo. I stižemo u Ajovu, oni nas dočekuju, 4 dana smo bili kod njih, menjaju na taj menjač. Ovaj Hasan je bio, i kaže besplatno. Kaže, nema govora uopšte. Da. Kaže, mi vama dajemo besplatno ovaj menjač, jer mi smo, kaže, domaćini. Da. I onda imaju radionicu, njih dvojica, Hasan i Alen. I Hasan je bio, bio je kuvar u JNA. Oh. I oni su došli 90 i neke u Ajovu. Ispostavilo se, ne znam da li si znao to, ali, dakle, naravno, srpska emigracija je u Chicagu, odnosno u Illinoisu. Mm. Hrvatska emigracija je u Wisconsinu, što ti je se graniči sa Illinoisom, znači sever, znači ide prvo Wisconsin, pa ide Illinois, a bosanska emigracija je u Ajovi. I znam neke, znam neke podatke, imamo i prijatelji Salt Lake City-a, gde beše Salt Lake City? Utah, ja, i tamo ima isto dosta bosanske. Da, ne, Ajova je baš kao oni imaju bosnijan storove u Ajovi, znači u Des Moines, kao Ajova je bosanski grad. Da. Što stvarno ne očekuješ, mislim, od toga. I oni su nas tamo dočekali, nabavili su ćevape, nabavili su pasulj, grah, i onda dok su popravljali, mi smo pili rakiju, ovaj je kuvao, bukvalno pored automobila je kuvao vojnički pasulj. Kako ti kažem, to su neke stvari koje ne možeš da napišeš. Da. Jer da se nama nije... Niti da ih predvidiš. Niti da ih predvidiš. Mi smo trebalo da budemo tog dana u New Orleansu. Da. Mi smo bili na sasvim drugom kraju Amerike sa Bosancima u Ajovi. Provodili se nikad bolje, jeli vojnički pasulj. Da. I onako kako se jugo i popravlja i kako treba se popravlja, uz rakiju, ćevape i pasulj, tako smo ga popravljali usred ničega. Da. Znači, ja nisam video grada. Ja ne znam šta je Des Moines. Des Moines je glavni grad Ajove. Da. Ja nemam ideju. Znači, ja sam znamo, Des Moines su Bosanci. Mm. I onda smo bili u kafani koja je zvala Tito. Ali se ispostavilo, Tito je gentrifikovan. Ta kafana je prestala je da bude baš bosanska ili jugoslovenska, kako god je zvala, zbog toga što stalno su tuče izbijale unutra. I onda je vlasnik
je dodao ono Titos, kao da bude votka. Ili ima Titos votka. I onda je dodao da se ne zna zapravo da li je Titov kafić ili Titova votka i Ali dobro, ali Tito da ima isto i kao latinoamerički ono, ime ono koje se koristi kao Tito. Naravno, znaš, naravno, Tito, da. Ali ovo su sve, mislim, unutra su sve Bosanci ili kao sve god. Samo zbog čestih tuča zapravo su koliko su česte te tuče bile, mogu zamisliti samo. Kažu dosta često, ali je, znaš kako je, mislim, te sve kombinacije su jako je smešne, jer oni ispred igraju, znači, ti imaš taj Titovu kafanu, odnosno Titov kafić, kako god to zvali, a ispred toga najameričkija stvar, to su, znaš, one kao kesice pune pirinča ili šta god, koje se bacaju, one rupe. Ne znam, jesi to nekad video? Ne, ne znam na šta mi. Kesice, pirinča, pa nije, nije pirinča, tako izgledaju, kao kesice. Da, da, znam, ono, imaš dasku sa rupom tako i je. Bacaš bukvalno kao džakče puno pirinča. A, ne bre, čekaj, to je kao nešto poput boćanja, na primjer. Pa, igra koja se igra s onim, s onim vrećicama, tako zapravo, vrećicama, koje se bacaju. Da, znam, ali znam. Ali nije boćanje. Da, nije boćanje, ali je tako izgleda, slično. Tako da, izgleda, da, kad bi ljudi morali vizualno da dočaraju. Da, ti imaš ima ovako blagi uspon. One, 10 prije metara, recimo, ničega i ti bacaš na 10 metara da pogodiš što bliže toj rupi. Da, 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 da. Kao nisu kugle, nego su vrećice. Da, vrećice, da. Tako je. Kao kao vrećice peska ili nečega. Tako. Pa da, ja slupio pirinča, nemam pojma da li je pirinča, ali, ali tako izgleda. Onako da malo teže, onako, da, znam. Tako da taj spoj zapravo, i nama je sve vreme tokom filma zapravo taj spoj američke kulture koja je sasvim drugačija od naše i u svemu, mentalitetu, u načinu govora, u načinu komunikacije, u načinu neke vrste konstantno, znači Amerikanci imaju to u komunikaciji da je stalno što bodre. Da, da, da. Da stalno su u fazonu you got it man, da, da. Yes, we did a great job. Mi smo imali američki kao produkciju s nama. Da, da, da. Je, da, da. Jedan, Carlos je iz Dominikanske republike, Ras je iz Amerike. Aha. Oni su mislili da smo mi neprestano ljuti na njih. Znači, neprestano, da. Užasno smo kao grubi prema njima, a mi zapravo nismo, mi smo imali najdobronamernije namere. I onda je rekao, ok, ja sad razumijem, zapravo Srbi su kao Dominikanci, samo još direktniji. Da. A ovaj Bosanac, Alen, kada je nazvan na telefon, on je zvao Carlosa i Rasa, Amerikance, tad su već ovi navikli na nas i rekao, where the fuck are you, man? What are you doing? Why didn't you call me? Da. Ja pitam njega kao Carlosa, kao, pa dobro, kako ti zvučao? Kaže, zvučao jako ljuto, ali to je valjda okej kod vas, jel da? Da. Tako da se na kraju ispostavilo da su se oni, i onda su se oni opustili, pa su onda oni bili ponekada. Čekaj, ste vi svi bili samo u jednom jugu? Ne. Znači imali ste dva automobila, dva ne? Dva automobila. Okej. Dva automobila. Koliko vas je u jugiću bilo u svakom trenutku? Pa dvoje ili troje. Okej, jer Tonac bio sa vama kolima i u drugim kolima hvatao? S nama. S vama, da. Jer Tonac je zapravo Tonac, znači, je deo filma. Tonac je jadan morao sve vreme u jugu da bude. Sve vreme. Jer Tonac je deo filma. Kažem, jer ti razgovori unutar kola. Da. Stvarili dodatne komplikacije, jer ti nemaš klimu u jugu. Mm. Imaš bubicu na sebi. Ako voziš, vetar duva. Da. Ubija kako duva. Da, samim da. Tim ti kada snimaš kad razgovor znojiš, u kolima na 40 stepeni, zatvaraš prozor. Pa, sauna, brate. To je neponovilo se. Znači, ti gubiš razum, brate. Ja sam izgubio razum u više navrata. Da. Ti razgovori, ja sam sad slušao te razgovore. Ti razgovori su pola kuknjeve, pola razgovor o najglupljim stvarima na svetu, tipa da li treba čačkalicom za uši čačkati uši ili ih prati. Znači, to je neupotrebljivo. Ko zna, možda i jeste. Neupotrebljivo je zato što kao ti zaboraviš da praviš film i samo gledaš da preživiš. Da. I onda u tom preživljavanju govoriš neke apsolutno sumanute stvari. Bulazni, što bi rekli. Jeste, to je delirium tremens bez pijanstva. Da. Znači, mi smo bili delirium tremens. Čekaj, kojom brzinom ste vozili vi tog juga jadnog? Pa, znaš šta, kad imam pet brzina, vozio sam i 120 na sat. Wow, opa. Da, pratili smo. Kurčenje. O, to ozbiljno. Da. A, morao sam se pokažem. Ali onda sa četiri brzine smo ga vozili 100. Okay. A čekaj, posle Ajove? Da. Posle Ajove smo se spuštali preko Kansasa. Kansas, da. Missourija, da. Missouri, Kansas. Tu počinje jug zvanično. Pa da, tu počinje zapravo. Ja znam da onaj St. Louis ima onaj
look kao St. Louis Arch, ima kao look izvanično, kako su meni tad rekli, ako su lagali mene, lažem ja tebe sada i sve ljudi koji nas slušaju. Dakle, taj luk u St. Louisu zapravo obeležava početak juga zvanično. I sa severne strane tog luka si Midwest, srednji zapad. Stvarno. A južno tog luka zvanično počinje jug. Ujebite. Da, nisam to znao. Pa onda ide Ohio. Ne Ohio, izvini bre, Oklahoma. Ispred. Ne ide, ne ide. Mislim, ideali St. Louis je Missouri, ali sa druge strane. Sa druge strane, da. Ne, ja sam... Kansas City je zapravo u Missouriju. Da. I on ti spaja Kansas pa Oklahoma. Ali mi smo kroz Missouri smo vozili dosta i to su vuku jebine Missourija. Znači, ja sam mislio da ću ja upasti u takvo teško psihodelje oko hrane. Ja sam jeo 10 dana, sam jeo barbecue. Da. Znači, barbecue, ribs, prženu ribu, jer nemaju drugu. Oni samo jedu pržene stvari, od pržene krastavce, da. Pržene masline. Jeste se ugojili? Pa ne, ja sam se od nerviranja sam smršao. Da. Jer ja sam svaki put kad vidim hranu, ja se iznerviram. Da. I ja sećam se tu u Missouriju, išli smo u selo, jer ja sam našao sam selo Belgrade. Strava. Ima 6 Belgrade-a u Americi. Ja sam mislio da ima 7. Nema, osim ako ne osnuješ. Ok, 6. Znači. Ima 6. Jedan je u Montani, jedan je u Teksasu, jedan je u Missouriju, jedan je... U Ohio? Ne. Ne? Nema u Ohio. Nema. Sad ne znam gde su ove 3. Ima jedan u Maine-u. Mm. I ovaj Belgrade je tako, prosto oni imaju Belgrade State Bank. Oni imaju, Belgrade je zapravo glavna banka tog okruga. Okay. Ti voziš juga i svuda su ti Belgrade State Bank, Belgrade State, Tako to je bilo zanimljivo. Ali sam htio da kažem, da, onda smo posle toga išli Kansas i zapravo Oklahoma ti kreće pravi jug. Pravi jug. Jer Kansas, Bible Belt. Tako je. I kreću ludila i kreću kazino i koji drže Indijanci, jer tako njima je zapravo posle, nakon ratova. Odnosno, severnoamerički domoroci. Tako je, severnoamerički domoroci koji su prosto toliko nastradili da su nakredo dobili kazinoje. Da, tamo su ti rezervati. Mislim, ti rezervati zapravo su danas kazinoje. Da. Jer oni su dobili prava na... Na toj zemlji svoje. Na toj zemlji da prave samo kazinoje. Pa ne, nego zato koliko sam ja razumeo, oni su zapravo izuzeti nekog poreza, state taxa, nekog ili tako nešto, znači nekog državnog poreza su izuzeti zbog kao te neke svete zemlje i onda kad hoće ovi veliki krupni ono venture capital, krupni novac da otvaraju kazina, onda je njima mnogo povoljnije da nađu domoroce koji će da im prodaju, koji će kao na papiru zvanično da budu, a zapravo ovi vode ceo posao, ali su onda oslobođeni tih nekih poreza. Poreza zbog... Što su u tom slučaju pare koje ne možemo zamislimo uopšte. Tako je. Tako da tu zapravo kreće naše ludilo sa prelaskom to sa istoka preko Midwesta i tu konačno stižemo zapravo do Dallasa gdje dolazi i Ivana. U tom trenutku menja se nekako dinamika filma, Aki je bio tu. Nekako smo bili smo ono kao boy strip pre toga. Da, ne moraš da imaš ženu u ekipu da ne biste bili potpune svinje. Ono. Pa da, ako da. Ništa, barem zbog toga. I ona je došla i kao videla je u kom stanju je naš ono, automobil. A i mi sami, razumeš. Ono... A gde ste spavali? Jeste po motelima spavali usput ili ono, Motel 6, Motel 8 ili to? Da, ili... spavali smo nekad u Airbnb-ima, nekad su bili jeftiniji od motela. Jer da, ti iznemiš, recimo, u Ohio iznemiš kuću. Jer u Ohio, mislim, kao niko ne ide u Ohio. Iznamiš kuću na obodu, ne znam, Kolumbusa za manje para nego motel. Ili za iste pare. Jeste sretali frikove usput? Jeste sretali frikove razvrasta? Znači, mi smo prvom delu puta, možda malo kad se više potrošili na smeštaje, onda drugi deo puta, kada je došla Ivana. Znači, mi smo samo motele rokali. I to... Znači, ja tebi nemoj da opičem, u smislu, okej, ti motelji su okej, prihvatljivi, super osmice, Coyote, mislim, tako zove ti neki... imaš ono, krevet, znači, jedan motel je bio na pumpi. Znači, bukvalno pumpa, zadnji deo pumpe je motel. Znači, to šta vidiš uveče, je pako. Ali ono što ja nisam nikada zapravo doživeo je tolika količina crackheada. A, dakle, ovim jeftinijim motelima. Hodajućih zombija, ali to je... U Santa Feu, znači Santa Feu, New Mexico, mi smo bili u Dallasu, tamo smo bili na Rodeo, tamo smo videli ono, konje, sve ono što predstavlja zapravo Ameriku, kao po njima, toplotu, konje, ja sam kupio kaubijski šešir,
kupio sam ona Mamuze Wrangler košulju. Da. Jahao sam koljena 45 stepeni, bio sam ono daj sve što mogu da bili smo na tom rodeo na Fort Worth State Fairu, bili smo Marilju na groblju Kadilaka i tako dalje. Ali onda smo stigli do New Mexico zapravo, koji je po mene jedan od najlepših predela Amerike. To ljudi ne kapiraju. Ti kad vidiš New Mexico, ti kapiraš zašto oni veruju vanzemaljce. E, da. Znači, tad skapiraš zašto oni veruju vanzemaljce. Kad ali vidiš ja to prostranstvo. Kao Mars, brate. Kada vidim, kada vidim to. Izgleda kao površina Marsa. Izgleda tako da ti ne možeš, ja kad bi trebalo to da objasnim, ja bi morao da koristim neke reči koje ne postoje. Da. I sad New Mexico i taj deo zapravo on je graniči se Utah, New Mexico, Arizona i mislim Oklahoma. Mislim da postoji ta jedina tačka u Americi koja četiri savezne države zapravo obuhvata. I sad mislim bili, pre toga smo bili u Santa Feu i Santa Fe je jedan onako produhovljen, on je grad Georgia O'Keeffe. Georgia O'Keeffe ima tamo svoj muzej, deo svoje karijere tamo provela. To je umetnički grad, mislim suštinski. Da, bio sam u Santa Feu, da. Da. Jedan dan samo. Ali, jedan dan, da. Ima i mnogo zapravo meksičke kulture je logično tamo i dalje, ali ostalo je sačuvano. I zaista stvarno ima taj neki sveti duh u sebi. Mislim, prosto osjećaš da je nešto, osjećaš da je drugačije. Međutim, malo zađeš iz centra i jedini je Vokin, znači grad koji sam bio osim New Yorka, jedini je Santa Fe da može da, znaš, ovde je centar, ovde je klupica, pored klupice. Da, ima šetnje, ima super restorane, ima super nekih gentrifikovanih lokala, gotivnu kafu možda popiješ. To, ima neki da. Evropski vibe. Da. I ali mi smo bili smešteni u motelima, koji su na tranzitnim putevima. I ti samo u nekom trenutku shvatiš da si ti okružen krehedima. Znači ti imaš jednu pumpu pored tog našeg super osmice gde smo spavali. Imaš pumpu gde ljudi koji ti prodaju stvari su na takvom metu. Da. Ali to je na nivou da ne postoji osoba koja je tamo, od 20-30 osoba koje su tamo, da nije na nečemu što ti drastično menja fizionomiju. Mm. Znači ja to nisam vidio, ja sam vidio mnogo ljudi na nečemu. Da. Ali ovo je kao neka vrsta utočišta zombija koji se kreću na drugačiji način, koji govore na drugačiji način, koji te gledaju, gde prosto ti se ne osjećaš. Ja, toliko je bilo drugačije da se ja čak nisam osjećao ni uplašeno. Mm. Jer samo je drugačije potpuno. Izgubi se, ali ti, prosto je čudno, ali onda sam ja kao pokušao nekako da kao hodam opasnije. Mm. Međutim, to je gledalo smešno, naravno. Ali to je nešto što mi je glavni stvarno doživljaj uprkos toj prirodi koja je neverovatna. Da. Apsolutno neverovatna. To je za nas kontrast. Da. Reci. Da, ti imaš kontrast ljudi koji ne mogu da se snađu. I zapravo koje niti država štiti, niti oni isto mogu da rade. Oni su tamo došli, očigledno u Santa Fe, jer je hladnije nego u drugim predelima New Mexico. Samim tim vratno mogu da budu i češće na ulici i da spavaju i ostalo. Ali, ne znam, i u Skid Row u LA-u, ne znam, mislim, da. Bio si. Da, mislim, nisam bio u Skid Row, u LA-u sam se vrlo kratko zadržao. Sam, u stvari, ne sjećam se. Da, bili smo ono Santa Monica, bla, bla, tamo ono Venice Beach, malo smo zableli, išli smo Mulholland Drive i tako obilazile, nisam išao Skid Row. To nema, Skid Row je... Ali to znam da su tamo beskućnici, oni kao... Beskućnici, šatori. Znači ti imaš, to je downtown New York, kao da si... Evo ovdje LA, sad. Misliš, LA, da, izvini, bože, downtown LA. Dakle, to su šatori, to su mentalno bolili, to su narkomani, uglavnom svi, ali do mere koje mi ne možemo da zapravo stvarno percipiramo smo ako ne googlate Skid Row i neke video odande. Da. To je, znači mi smo prolazili jugom, snimali smo taj deo, žena gola na semaforu, raspada se i i menstruaciju ima u trenutku. Da. Znači, ona stoji na semaforu. Da. Dok ti skrećeš desno. I to nije čudno. Mm. To je život Skid Row-a.
Koliko ja nisam iskusio, nisam hodao po tome, samo sam vozio i prolazio par krugova da bi snimili neke stvari koje su nam bile bitne za priču. Da, mentalne bolesti, sirotinja, zavisnosti od svega i svačega, sistem koji je u potpunosti zakazao i mislim nešto sam čuo, čitao, ne pomijem da ono tipa imaju 100.000 recimo beskućnika trenutno na ulicama koji su tamo ono, u šatorima. Imaju i više, oni imaju ljude koji nemaju da žive jer je renta je nemoguća. Oni žive u kolima, neki žive u šatorima. Oni su čak dali besplatni housing za njih, ali to nije rješenje jer opet šta da radiš kada nije koren problema rešen. Znači ti rešavaš kao daš im neke napuštene zgrade, ali to ne rešava ništa jer ti ljudi neće u tim zgradima ostati. Da. Pazi, ja sam, za mene je ono kao trenutak, to za nas koji nismo, znaš, koji nismo iz Amerike i kao koji smo stranci kada odeš prvi put, za mene trenutak kada se kao Amerika desila je bilo to kao jeftin motel, imaju ono dva kreveta, biblija u ladici, razumeš, i kao crackheadi koji su se potukli na parkingu ono ispred, razumeš, i kao fazon sam okej, sad sam zvaničan u filmu. A biblija je uvek na ladici. Uvek. I uvek su crackheadi i uvek i biblija. Da, uvek, nema greške, uvek su dva kreveta. Tako je, uvek su dva kreveta. Nebitno, makar bio sam, pa se raspolovio. To. Uvek su dva kreveta. I bazeni. Da, i bazeni. Šta sam teo te pitam, koji plan sada sa filmom? Dakle, vi ste došli sa stotinama sati materijala ono, iz Amerike i kao... Da, znači, mi smo došli sa 75 sati materijala. Da. Velike. Plus minus. Sad, ono što je razlika u odnosu na igrane filmove je što zapravo mi nemamo dublove. Znači, to je 75 sati različitog materijala. Da. Koji je često upotrebljiv, jer to što smo mi, kažem ti, mi smo videli celu Ameriku i samim tim sve što vidiš zapravo, gde god okreneš kameru, makar na kravu, ta krava ima za sebe neki pejzaž ili neku priču koja je uzbudljiva. Tako da mi imamo 75 sati materijala, krenuli smo sad u montažu, bili smo posto toga i na radionici Doku Srbije. Mislim da nekako dokumentarni film kod nas zaista ima jednu lepu priču, mislim, nekako čini mi se da ja nisam iz sveta, kažem, dokumentarnog filma, tek sad polako upoznajem, ali mi deluje kao da ne znam, i sa Borisom Mitićem i sa Mladenom Kovačevićem, s Milom Turajlić i tako dalje, prosto ima neku vrstu prepoznatljivosti u svetu. Da. I sad smo mi nekako krenuli da montiramo zapravo ovaj film, da pregledavamo materijal, i nama je cilj da kada se to sve dogodi, da recimo oko kraja maja sledeće godine, da krenemo da šaljemo na festivale, nadamo se da ćemo proći na neke koje želimo, ali da krenemo festivale od recimo novembra. Aha. I onda imamo godinu dana zapravo mogućnost za festivale do decembra 2025. kad treba krene TV distribucija ovde. Dobro. Ali, znači, bit će TV distribucija? Bići. Strava. A da, zašto United Media vam je zapravo? Bravo. Tako da bit će distribucija, ali smo dogovorili da prvo, mislim, meni su festivali jako bitni. Jasno. Mora film takav da doživi svoj festivalski život. Da odživi svoj festivalski život. Jeste, ali ono što je zanimljivo, više smo pričali opet i o humoru i o tome. Ovaj film će imati tu neku vrstu stvarno kao, road trip dinamike. Mm. Sve što se događa na putu, od svih naših, jer mi smo isto akteri, od svih naših razgovora do naših nekih nedoumica, do naših nekih potencijalnih suglasica ili nesuglasica, kako god određenim trenucima, do nekih naših upoznavanja sebe kroz putovanje, jer putovanje prosto jeste neko upoznavanje, kakvo god bilo. Ali on, to je nam nekako rekli ti u nekim radionicama, kao on prosto ima tu više čak i američku priču nego evropsku, zbog toga što ima i uprkos tome što je na momente će biti melanholičan, bit će na momente tužan, na momente smešan, ali ima tu neku vrstu opet neke light note. Da. A to je ono što kao pričamo, što smo pričali za knjigu, znaš. I nešto što opet i nosi negde tvoja generacija. Neku vrstu energije, tako je, neku vrstu, jer kao ti ne možeš da ne budeš srećan u nekim trenucima. Da, ali to je ono što nam i nedostaje, znaš, u ovom pejzažu, znaš, u ovom pejzažu ono, kulturnog stvaranja, znaš, nekako, znaš, kad god dolaze stvari iz takozvane istočne Evrope, uvek neka te skoba, brat. Uvek neko sivilo, uvek neki beton, uvek naš, neka mislim, muka. To jeste deo nas, ali ne znam, ja želim da se bavim i dalje kao dokumentarnim ovakvim filmom. Ja želim da i dalje kao da sledeći moj projekat bude ne jugo u Americi, nema ne veze s tim, ali da bude opet neka ta vrsta... Budeš profesionalni putnik. Pa profesionalni putnik. Da. Jer kao što da ne, jebate.
To je odlična ima stvar. Ima toliko lepih stvari da se vidi. To je i toliko stvar. Priča da se ispriča. A ovo može da bude odlična odskočna daska. Ja se nadam. Ili imate radno ime za, na, za film? Je Jugo ide u Ameriku. Jugo ide u Ameriku. Odnosno Jugo Ghost Amerika je... A, Jugo Ghost Amerika, da, Jugo Daz Amerika, da, da, da. Strava, strava, strava. Kao Frankie Ghost u Hollywood. Dakle, Filip Grujić, ovaj, i onda opet iz početka, roman, i Jugo ide u Ameriku, dokumentarni film, jedna stvar je tu, druga će biti, šta si rekao, maj mesec nadaš na sledeće godine, a? Pa, na jesen sledeće godine. Na jesen sledeće godine, da. Kao televizijska distribucija. Ne, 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 kao festival. Kao festival. 2025. je tek televizija. Ali super mi je to, znaš, zato što ipak na kraju dana, ovaj, i za sve ove filmove, za sve ove autore koje si pomenuo, znaš, i za Mladena Kovačevića, to je za Variolu Veru, pretpostavljam, da. Govoriš film, i za Milu Turajlić, ovaj, i za Labudović Reels, ili tako? Da, to je iz, genijalno. To je genijalno sve, da. Genijalno. Ovaj, Alžirski rat i to, i za sve ove druge stvari koje pominješ, koje si pominjao, naš, one nažalost nisu doživjele televizijsku distribuciju. Naš, one, ne znam da li će doživjeti, ja bih voleo da dožive, i naš, i, on, i dobro, nije mi Mladen bio gost, bio mi je doktor, ovaj, koji, je, da, da. Koji je bio glavni epidemiolog tokom Variole Vere, bila mi je Mila Turajlić, naš, i kad god su mi dolazili takvi ljudi, dobijem ogroman broj upita gde mogu da pogledaju film, kada će moći da vide film, gde će moći da ga pogledaju, da li će imati televizijsku distribuciju, da li će imati neke streaming platforme da će moći da pogledaju i tako dalje. I najčešće, nažalost, dobiju razočaravajući odgovor. Ne znamo. Ne. Ne znamo ili neće biti. Jer teško je dogovoriti sa streaming platformama, jer mi smo prosto malo tržište, sad tu drugi su peripetije, ono, pravno, poslovno, financijsko, bla, bla. Ovaj, ali za ovo je super što će da ima zapravo televizijsku distribuciju. Što će ovo zapravo veliki broj ljudi moći da vidi. Pa meni to nekako je bitno. Za pa to je najbitnije. Šta se stvaraš da ipak dopre. Da ovaj razgovor ne bude u vakumu. Tako je. Jer lepo je držati stvari u fioci, ali lepše ih je pustiti da možda nastaviš dalje. Tako je. Hvala ti puno, Kuća, na ovom razgovoru. Hvala tebi, Galo. Hvala ti puno i ovaj, vidjet ćemo se uskoro ponovo. To je to. Ćao. Hmm.